Dobroveče. O Železari, investicijama i kada će građanima biti bolje, razgovaramo sa predsednikom vlade Aleksandrom Vučićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama. A pitanja premijeru postavljaće i moje kolege, glavni odgovorni urednik Nina Milan Ćulibrk. Dobroveče i vama. Dobroveče. I glavni odgovorni urednik Nedeljnika Veljko Lalić. Dobroveče i vama, Veljko. Dobroveče. Pre nego što krenemo o najvažnijoj vesti koja je obeležila današnji dan, a to je svakako Železara Smederevo, verujem da će i kolega Ćulibrk o tome, ali i drugim ekonomskim temama imati dosta pitanja za premijera Srbije. Nadam se da me nećete zameriti da krenem na nešto drugačiji način. Samo napred vi kako god hoćete. Što se mene tiče, ne znam za Miću i Veljke. Dobro. 7 dana ostalo je do izbora. Čini se da u poslednjoj nedelji ujedinjuju se bukvalno svi protiv vas više nego što je to bilo očekivano. Kako za koga? Dobro. Ja moram da pročitam protekla 2 dana, evo šta je sve stizalo i zapravo šta sve njih ujedinjuje protiv vas. Ja ću pročitati. Šešelj je danas izjavio, citiram, Aleksandar Vučić posle izbora 24. aprila neće više biti premijer Srbije. Rekao je i to da ste vi uspeli ono što niko nije, da ujedinite grobare i delije u skandiranju Vučiću pederu. Zatim vaš koalicioni partner Ivica Dačić poželao vam je sreću sa Tadićem, Čedom ili Pajtićem. Pajtić kaže da sigurno gubite izbore ukoliko puno građana izađe na njih. Zatim, juče su u Jagodini, ako se ne varam, posle održanog mitinga Jedinstvene Srbije i SPS-a, vam polupane kancelarije, odnosno prostorije stranke. Takođe, identične najave da ćete izgubiti izbore stižu i od drugih stranaka, od Levice Srbije, Borka Stefanovića, a stigla je i, da kažemo, jedna izjava Đorđa Balaševića. Kaže da ste vi pre 17 godina zapravo inicirali agresivne napade na njega na ulici, jer, kako kaže, citiram, vi ste kao mlad ministar na jednoj televiziji rekli da Balašević je jeftina fukara jer peva muslimanima, a ne Srbima. Pre nego što pređemo... Nešto je drugo. On je rekao nešto drugačije. Pročitali ste ono što je govorio, šta sam ja govorio. On je mene vređao, ali razumem šta ste hteli da kažete. Jeste rekli to u jednoj emisiji? Mislim da sam nešto loše rekao, ne mislim baš tako, ali sam svakako nešto loše rekao i ne ponosim se time. On je danas rekao mnogo gore o meni i uopšte mu neću odgovarati na to. Tako da nije to za mene neki problem i nikakva novost. A za vas novost to što se svi ujedinjuju i zapravo što govore da nećete biti premijer? Nije. Za mene je to bilo očekivano i ne vidim šta je tu strašno. Biti premijer ili ne biti, to vam je, da li ste ponosni ili niste, ja jesam ponosan na to što sam radio, što sam radio marljivo i predano. Da li ću to da radim u buduće, na građanima je. A to za mene bukvalno nije nikakvo iznenađenje. Sve što sam čuo od Đorđa Balaševića do Vojislava Šešelja i Bojana Pajtića i Borka Stefanovića i svih njih, ja im ni imena u kampanji ne izgovaram, pa i nisu ništa drugo bile nego uvrede. Plan i program nismo čuli. Potrudio sam se da odgovorimo rezultatima rada i da odgovorimo planovima za budućnost. I ja znam da mnogo toga još nije urađeno onako kako bi ljudi voleli. Znam da ima još mnogo siromašnih ljudi, još mnogo ljudi koji teško žive, ali znam da možemo da stignemo u, rekao bih, svaki ugao naše zemlje, u svaki kutak. Ne samo da sa ljudima razgovaramo, već da dovedemo i fabrike u gotovo svako mesto, da razgovaramo sa ljudima, da popravljamo škole, bolnice, za to je potrebna ogromna energija. Danas ovo što smo radili sa Železarom je za nas od presudnog značaja, a odgovor na to nije ni taj rečnik uvreda. Ja mislim da su oni pokazali kakvu kampanju vode. Ja sam presrećan i ponosan što je naša kampanja čista, čista, najčistija, da čistija ne može da bude. Dakle, oni su meni organizovali svakoga dana, na svakom mitingu nekoga ko će da viče da je gladan, da mu je teško. Ja sam prvi put mislio da to stvarno neko, da se to stvarno nekome dešava. I tako sam i reagovao. Oni su i danas po peti put, ja sam na to upozorio, oni su i danas po peti put to isto sprovodili. I uvek pored kamera taj neko stane. I uvek je tu kamera baš jedne televizije i jedne agencije. I uvek je ista priča. I sve te trikove, da li to radi ovaj Tuđmanov stručnjak za propagandu ili to radi neko drugi, potpuno mi je sve jedno. Meni ne treba nikakav stručnjak za propagandu. Pobedit ćemo ih istinom, pobedit ćemo ih borbenošću, željom da od Srbije napravimo bolje mesto za život, željom da Srbija gleda u budućnost, da Srbija ide u budućnost,
A oni neka me vređaju, ja nemam nikakav problem sa tim. To sam očekivao, to sam negde i predvideo još pre 120 dana, jer sam znao da nemaju bukvalno nikakav program i nikakve planove. Znači sad se i nisam ih se uopšte uplašio, da vam to iskreno kažem. Oni su računali da ću da se uplašim, vidim i sutrašnje novine kažu opozicija igra na sve ili ništa, odvojili su ih lepo i to je tamo negde pola ovamo, pola onamo. I to je u redu. Ako pobede, neka se ujedine, neka naprave vladu kako god hoće. Dobro je da to ljudima kažu. Ja mislim da ljudi treba da znaju ili idemo u prošlost pljačkaških privatizacija, razornih, kriminalnih privatizacija, pljačke banaka, pljačke svega u Srbiji što su stigli, ili u period izolacije, rastakanja zemlje, pravljanje evropskog ubavca od naše zemlje. Potpuno mi je sve jedno na šta misle, jednako je loše jedno i drugo. Ili ćemo da idemo u budućnosti u razvoj. Znate, dovoljno je samo da pogledate današnju Železaru. Ostavili su nam katanac na Železari, ostavili su nam 5000 ljudi koji su otišli na prinudni odmor. Za dinar smo je dobili. Danas je prodajemo za 46,5 miliona. Pričat ćemo. Danas 5000 ljudi ima svoj posao. Danas još 10.000 kooperanata sa Železarom ima svoj posao. To smo podigli u Mitros, to smo podigli i u Johnson Electricu, to smo podigli na mnogim mestima. I ja sam srećan, danas me je neko pametno kritikovao i rekao u Zrenjaninu, ej Vučiću, zašto ne Bek? Bek je inače fabrika mesne industrije koja je radila nekad u Zrenjaninu, i to su opljačkali, i to su uništili. I ja sad hoću da kažem i svim Zrenjanincima i svim ljudima u Srbiji, radio sam sve što sam mogao, uspeli smo da od Mitrosa, od ruine, od ruševine, da napravimo velelepnu fabriku, ne samo klanicu. Radit ćemo za Bek, radit ćemo za svaku drugu fabriku u Srbiji, borit ćemo se za nju i uspećemo da napravimo od Srbije pristojnu zemlju. I neću da pravim kompromise sa nekim zato što će da me vređa. Vičite Vučiću pederu milion puta, vičite mrzim Vučiće milion puta, ujedinjujte se svi. E ja ću da se borim za Srbiju i borit ću se protiv vas koji biste Srbiju da vratite u prošlost. I nikakav problem nemam, i to vam kažem, 3 dana pred izbornu tišinu, 5 dana pred izbore, i nije problema ako izgubim vlast, čestitaću i pozivam sve ljude da izađu na izbore. Pozivam sve ljude da glasaju, pozivam sve ljude, ma za koga da glasuju, jer time ćemo da očvrsnemo i ojačamo demokratski kapacitet Srbije, i to je velika vez za Srbiju. Pošteni izbori, nikada ovako se vlast nije korektno odnosila prema svojoj opoziciji, nikada se nekorektnije nisu odnosili. Ja mislim da građani to sve vide, da je to dobro što vide. A mi ćemo da se borimo. Dobro. I negde u budućnosti ljudi će da shvate koliko toga smo baš za tu budućnost uspeli da uradimo. Pre nego što krenemo na Železaru, samo još jedno pitanje. Ste danas uspeli da vidite analizu Reutersa? Ne znam na što mislite. Rekli su da rast ultradesničarskih snaga, zapravo i Šešelja i Dveri i Demokratske stranke Srbije i njihov huškački govor zapravo komplikuje, zaustavljaju, sporava evropski put Srbije. Se plašite negde tih analiza? Nešto sam slično video, ne znam da li je to Reuters ili, ali moguće da je Reuters. Nešto sam video, ali kako da vam kažem, postoje ljudi koji bi želeli da Srbiju vrate na put, da ponovo bude zemlja koja je kužna, gubava i grbava uvek u svemu. A ja imam drugi jedan primer. Danas je Josip Juratović, jedan dobar, ugledni čovek, poslanik SPD-a u nemačkom parlamentu, Hrvat poreklom. On je danas rekao da podržava izjavu Krihbauma i da osuđuje napade koje stižu iz Hrvatske na račun Krihbauma, koji je osudio hrvatsko ponašanje protiv Srbije. I rekao je da Hrvatska ima veoma loš imidž i sve loši imidž i po pitanju politike i njenog rukovodstva i svega drugog. Zašto sam ovo rekao? Zato što Srbija takav imidž nema. Iako su mnogi pokušavali iz zemlje da rade protiv svoje zemlje i da uvek govore kako u Srbiji nema demokratije, nema sloboda, kako je Srbija ovakva, kako je Srbija onakva. Ja njima i mene ne pominjem, osim kad ih vi ne pomenete. Dakle, kod mene nema mržnje. Kod mene ima toliko ljubavi prema Srbiji da nema mesta za mržnju prema njima. Uopšte me ne zanimaju. Dakle, ako mi uspemo da uradimo, ako mi uspemo da napravimo da Srbija ostane poštovana i ugledna i u evropskim i u svetskim okvirima, Srbija ima budućnost. Ako će Srbiju da vode takvi koji kažu da nam ne treba Evropska unija, a nama sa regionom i Evropskom unijom 85% izvoza ide u te zemlje, samo to ljudima treba da kažete. Neće vam doći ni jedna evropska fabrika. Ali ne samo evropska. Neće vam doći ni japanska, ni južnokorejska, neće vam doći gotovo ni jedna turska, zato što nećete moći da izvozite na evropsko tržište na takav način. To ljudi u Srbiji treba da znaju. To jeste ugrožavanje budućnosti Srbije i ja to neću da krijem. I zato sam rekao da neću da pravim kompromise sa takvima, makar, evo napred vam kažem,
jedno mesto u parlamentu da nedostaje za većinu, da kako bi neki rekli čuvate svoju fotelju. E, mene fotelja ne interesuje, neka prave sa svima drugima kakvu hoće vladu, neću da pravim kompromise na račun budućnosti Srbije i ne pada mi na pamet da se tako ponašam. Moje posao da budem odgovoran. Moje posao da budem odgovoran. Moje posao da se radujem svakoj fabrici. Vi ne možete danas... Jeste se danas radovali? Nego šta sam se nego radovao. Skoro da sam zaplakao od sreće. Vidim da su to sakrili na mnogim televizijama sve, kako su svi radnici zahvaljivali Vučiću, kako su svi Kinezi zahvaljivali meni i govorili o prijateljstvu Like, Čanga i Vučića, kako su i ona dama, ona divna žena Jelena Pasarić, koja ima troje dece i koja je sad srećena jer će da ima budućnost, i to su pokušali da sakriju šta je tačno rekla i nikakav problem nije. Meni je satisfakcija da smo uložili 2,5-3 godine teškog rada i truda, i to je priča o srpskom neodustajanju, o našoj borbi, o tome da možemo da uradimo. Znate li kako smo uspeli? Tako što sam, da vi deca čujete, tako što sam kineskom premijeru na udaljenosti odavde pa tamo 40 metara, tako su ti njihovi velike te sale u kojima vas prime. Jedva sam ga video, a kamoli čuo, počeo sam da vičem, ja odavde, druže Li, ne izlazim dok mi vi ne obećate da dolazite u Beograd i da ćete u Beogradu da držite 16+1. Železare ne bi bilo rešene da on to nije prihvatio. Čovjek je posle 5 minuta, svi su me gledali ovako namrgođeno, posle 5 minuta svi čekaju njegovu reakciju, naravno, pošto je to mimo protokola, mimo racionalnog ponašanja, nikad nisu čuli nekoga da se tako ponaša. Ja sam rekao, ja ne napuštam ni ovu salu, ni vašu zemlju, a onda je on pokazao koliko je duhovit i koliko je veliki lider, rekao, pa skupo bi nam bilo da vas izdržavam, misleći, računajući na moju kilažu, pretpostavljam da me nije lako izdržavati, rekao, dolazim u Beograd. I onda su se svi nasmijali, tako smo dobili Železaru, tako smo dobili mnogo velikih šansi za budućnost, tako radimo puteve, tako radimo mnoge stvari sa Kinezima. To smo uradili sa Davutoglom. Kad smo pričali o tome, kad su Rusi i Turci se potukli, Davutoglu je dva dana posle toga došao ovde. Da, Rusi znaju da smo u dobrim odnosima s njima, nikada im nećemo uvoditi sankcije i to je u redu. Ali sam primio Davutoglu, svi su govorili loše protiv mene. A danas, zahvaljujući toj poseti Davutoglu, imamo rešeno pitanje džinsije u Krupnju, pošto su nam Krupanjku ti stručnjaci uništili. Imamo Teklas u Vladičinom Hanu, Vladičin Han počinje da živi, 1200 ljudi će da radi u Vladičinom Hanu u najboljoj fabrici turskog jevrejina Davida Morisa. Imamo Aster, preključe, ušli smo u Čegar, u elektronsku industriju. Da nije bilo tog veselog događaja, ja bih plakao od tuge da vidite kako je to razoreno, razrušeno i uništeno u prethodnom periodu. Počeli smo da dižemo Srbiju, ja sam na to ponosan. To što to neko ne želi da vidi, to što neko misli da je sve u kritici i da je sve u mržnji, ja nemam nikakav problem sa tim, neka nastave sa tim, ja ću da se radujem. I danas sam da vas obavestim, rekli su mi moji stručnjaci, da sam sve bilo u redu što sam govorio, ali to nisam smeo da kažem, evo da vam ja sa to još jednom potvrdim. Ja popijem ponekad čašu vina, danas sam popio sa mojim kineskim prijateljima, ja mislim, jednu ili dve čašice rakije. Veoma sam srećan bio, toliko smo truda uložili da mislim da je to vredilo i mnogo više od toga. Gospodin Ćulibrk, da će gospodin Ćulibrk imati dosta pitanja vezano za Železaru. Samo pre nego što vam dam reč, kažu danas Smederevci da ovaj ponedeljak za njih može da bude novo crveno slovo i Spasovdan. A što se Smedereva tiče, ljudi ti znaju. Ti ljudi su veoma iskreni i oni znaju ko se sa njima borio. Mnogi stručnjaci koji su govorili i za Miću i sa Mićom, pričali su mi o tome, zatvorite Železaru, propala je Železara, gledam ove moje političke protivnike, svi su govorili, zatvorite, trošite državne pare. A to za nas nije bilo pitanje samo novca, to je bilo pitanje tih ljudi. To je bilo pitanje života tih ljudi. To je bilo pitanje simbola, možemo li za nešto da se izborimo. Danas sam dobio poruku, ja razgovaram s radnicima, komuniciram s radnicima, onom mojom krntijom od telefona, i zvao me Dragaš. On je lider sindikata iz FAP-a. I on mi je rekao, predsedniče, ovako kako smo izgurali Železaru, čestitam vam da nastavimo sa FAP-om. Ja sam mu rekao, nikad ne znam, ali ti obećavam, Dragaš, da ćemo da se borimo zajedno, kao što sam se borio za SISU, pa se nismo dogovorili, nastavit ćemo da se borimo, tražit ćemo dok ne nađemo rešenje za FAP,
Priboj nećemo ostaviti bez industrije, Priboj nećemo ostaviti sam da bude i Pribojce, zato što je to nemoguće, neće imati od čega da žive, nemamo puteve i autoputeve do južnog dela Zlatiborskog okruga i zato ćemo nastaviti da se borimo. I kad imate ljude koji hoće s vama zajedno da se bore, koji ne kukaju samo, koji se ne žale samo, već koji imaju strpljenje i trpeljivosti, onda uvek možete sve da postignete i sve možete da uradite. Pre ja, moram malo ja da pokvarim malo atmosferu, naravno. Mi ću, nismo ništa drugo ni očekivali. Hvala Bogu. A džabe vam je ništa, ne može raspoloženje da mi pokvari. Ono što sam ja hteo da kažem, vi ste rekli da upornim radom se insistiralo i sačuvala se Smederevska železara. Mene interesuje sad onaj tamni deo. Svaka čast za železaru, što je nađen partner, Boga smo molili svi da se to desi. Koliki deo obaveze sada pada na državu, s obzirom da pretpostavljam da Kinezi neće naslediti one dugove koji su tu radili, i koliki deo tih dugova je napravilo novo rukovodstvo koje je postavljeno prošle godine u martu? Nisam sasvim razumeo vaše pitanje, da budem iskren, a pokušat ću na sve da vam odgovorim. Recimo, 470 miliona evra je prema onome što je izjavio izvršni direktor Bojković, nekakav dug železare. Da li taj dug nasledila država? Pa to nam je Mićo od ranije sve. I to smo mi sve preuzimali kada smo prodavali Esmarku i prihvatili uslove da država preuzme na sebe. Zato što su to dugovi pre svega državi. A da li je prošle godine... Da li je prošle godine napravljen novi dug od 110 miliona evra? Ne. Nije napravljen novi dug od 110 miliona, ali je tačno napravljen i deo novog duga. Ne novog duga, već je napravljeno minusa u poslovanju, ali je to pokriveno sirovinom, tako da nema tog novog duga. Ali ne znam šta očekujete, šta ste hteli time da kažete. Samo da to raščlanimo i da to objasnimo našim gledalcima. Ja ću, Mićo, ne brinite, ako ste postavili pitanje, a vi onda me demantujte. O čemu se ovde radi? Ovde se radi o tome da postoje ljudi koji po svaku cenu moraju da pronađu neku lošu stvar. Ja mnogo poštujem Miću i strašno volim njegove komentare, jer mi uvek to pruži priliku da odgovorim na sve ono što neki drugi ljudi govore. Dakle, prvo, to nije nikakvo zlato i srebro koje smo mi nasledili. Naravno da nije. Nasledili smo firmu s katancem, bez posla za radnike, gde je država isplaćivala 70% plata, gde smo imali dugove od 470 miliona. Nije to od danas. To su stari dugovi železare i prema Elektroprivredi Srbije, i prema Železnicama Srbije, i prema Meseru, dakle, gasnom provajderu, prema svima drugima. Ono što je uspelo u prethodnom periodu da se reši od kada je HPK došao, struja plaćana redovno, voda plaćana redovno, Meseru sve obaveze izmirivane, neke od starih obaveze izmirivane i tako dalje. Da li su stari dugovi plaćani? Pa nisu svi. I mi smo bili spremni ili to da zatvorimo, ili da damo za dinar nekome na upravljanje. Mi smo danas dobili 46 miliona, što nije beznačajna stvar. Pri tome mi kao država daljih obaveza nemamo. A ako ste mislili da možemo da naplatimo 470, ja bih to ostavio vama, Mićo, ajde naplatite sve što donesete, evo pola vama odmah, samo ako možete da naplatite. Da se razumemo. Dakle, prvo... Da se mi razumemo. Dakle, to je potpuno jasno svakome. Ali je potrebno da se priča o nečemu tek da bi se negde nekome pokvarilo raspoloženje. Ne možete to da uradite. Ne možete to da uradite jer sam to slušao, te šuplje priče o netransparentnosti od ne znam koga sve, a pri tome oni ne očekuju transparentnost u tome da li je problem u kupoprodajnom ugovoru koji će biti objavljen za 2 ili 3 dana, dakle u celini. Ono što nećemo da objavljujemo, to je sporazum o budućem investiranju koji dolazi 20. maja, to je biznis plan Kineza. Ne pada nam na pamet da to objavljujemo. Zato što se nadam da će da ulože još mnogo više. Nadam se da će konkurentnom takmičenju da pobede sve evropske železare. I drago mi je što su odbili neke od najmoćnijih evropskih sila koji su ih tražili da preuzmu njihove železare i što su rekli, Like Chang se dogovorio s Vučićem, Srbija nam je prioritet i pobedit će sve železare, jer je HB izbolio svih ostalih. Dakle, da bi ljudi znali, samo da biste vi, deco, znali, ne kažu oni da je neko od nas negde nešto uzeo. Znaju oni da to nije slučaj. Nego je to tek onako da nešto kažemo, tek da nešto kažemo da to ne bi baš sve bilo idealno. Ovo je idealno. Bolje je nemoguće.
ne postoji ni jedan drugi kupac u svetu. Axel Mittal, najpoznatiji na svetu, otpustio je 10.000 ljudi prošle godine. Tata kompanija u Britaniji. Prestaju da im rade železare, ne znaju šta će mole Kineze da uđu tamo. Italijani 700 miliona hoće da daju evra. Svi ćute i u Briselu i ovamo i onamo, nego govori se kako će da se gleda Srbija. Zato smo to na najbolji mogući način uradili. Spasili sebe, spasili svoju zemlju. Dakle, da suština je u tome, hoćemo li mi imati više investicije u budućnosti? Njihova ugovorna obaveza je 300 miliona. U biznis planu piše nešto drugo. Ja sam jednom pogrešio, izašao sa tim, više ne smem da pogrešim jer su Kinezi vrlo, vrlo precizni, veoma pedantni i neću da govorim. Mi ćemo mnogo više dobrih stvari da imamo. Mi će, čuli ste danas MMF, kaže MMF, ovo je velika vest za Srbiju, mi smo predvideli rast od 1,8%, bit će veći, bit će da je opet Vučić pogodio, a ne Svetska banka, izvinite, a ne Svetska banka, bit će da će rast da bude 2,2, 2,3 već ove godine, sledeće godine 3, 3,5, 2018. 4 i Srbija kao raketa u dinamičnom rastu, za razliku od onog divnog perioda gde niste bili tako kritični, kad smo imali minus 3,6, pa minus 1,8, pa minus 1,6. A i vi dobro pamtite da jesu. A i vi pamtite dobro jesu. Samo sekundu, Veljko. Pominjate stare dugove. Činjenica je da iz finansijskih izveštaja Železare se vidi da je u poslednjih 5 godina napravljen neto gubitak od 60 milijardi dinara. Znači, nije to samo nekad davno bilo. Pa morate da isplaćujete plate, Mićo. Znam. Morate da isplaćujete plate, hoćete da zatvorimo to. A to smo mi platili sve. Mi smo i ove godine, da bi ljudi razumeli, svaki put smo držali to, mnoga preduzeća na svoje grbači kao država. Držali smo ih da bismo brinuli o radnicima. Hoćete da zatvorim RTB? Neću da zatvorim RTB Bor. A šta ćemo uraditi s njim? Ma završit ćemo kao što smo i Železaru. Dovešćemo najbolje ljude. Ma sad, veoma brzo već smo počeli da radimo. Na McKinsey uradio dijagnostiku. Što ga nije uradio ranije? Da smo imali dijagnostiku, mogli bismo bolje postignemo. Dakle, Mićo, uradit ćemo i sa RTB Borom. RTB Bor je jedan od najboljih aseta Srbije. Da li je bilo dobro sve? Nije bilo dobro sve. I to smo svi znali. Milijardu imamo duga koliko već godina? Milijardu i 200. Milijardu, da ne preterujemo. Ima i određenih dugova i obaveza prema RTB Bor. Dakle, i sve ćemo to umeti da rešimo, jer RTB Bor treba da uradimo i Cerovo, i Borsku jamu, i Majdanpek, da imamo našu sirovinu za topionicu, a ne da uvozimo koncentrat s polja. Dakle, to je ono što je trebalo ranije da se uradi, niko nije mislio, uradit ćemo sad. I samo jedno pitanje, samo jedno pitanje oko RTB Bora. Mora. Da li je bilo potrebno... Nisam stigao ni na Železaru da odgovorim. Da li je bilo potrebno da McKinsey radi studiju da biste vi shvatili da tamo bilo i lošeg upravljanja? Ne, znao sam ja to. A što je Spaskovski onda svo vreme to bio, menjao je stranačke dresove i ostio na čelu Železara? A vi mislite da je to bilo zbog stranaka? Mislite da je bilo mnogo boljih rešenja? S kim god smo razgovarali, kako god smo razgovarali, pokušavali smo da razgovaramo i sa Freeportom i sa svima drugima, da vidimo kako da nađemo rešenje. Pokušavali da prodamo. Nije uspelo, oni su zatvorili svoje rudnike bakra zbog niske cene bakra. Danas je dobra vest, bakar je 4.813, povećano je sa 4.720, nama je potrebno da dođe do 5.700. Ali nevezano za to, 5.700 dolara po toni, dakle da bi ljudi razumeli. Što na dnevnom nivou pratimo, kao što vidite, i dobro znamo. Ali oni su pravili gubitak i na 7.000 dolara. Nažalost, tačno je. Bilo je čak i 8.000 dolara. I opet pravili su, ali taj gubitak je pravljen na 8.000 dolara i 7.000 dolara 2009. 2010. i 2011. Mićo. Dakle, tada je bila ta cena bakra i tada je pravljen. Posle toga se nešto i uozbiljilo. Neke su mere i preduzete, ali je tada cena bakra krenula dramatično da pada. Dakle, što se Železare tiče, ovo je veliki dan za Srbiju, veliki dan za našu zemlju, ne samo za Smederevo. Mi ćemo da rastemo, naša ekonomija će ozbiljno i dramatično da raste. I da vam kažem, veoma sam zadovoljan zbog jedne izjave ljudi iz Svetske banke. I meni je to dovoljno. I zato se uopšte ne sekiram za te stručnjake što će da me pobede svi zajedno uz veliki plan i program Mrzimo te Vučiću. Dakle, ovo drugo ne mogu. Mnogo je ovde mlade dece da bih ponavljao 10 puta. Dakle, ti ljudi iz Svetske banke su rekli jednu stvar. A to je, onaj ko nasledi Vučića na mesto premijera, imaće mnogo, mnogo bolju poziciju, mnogo bolje ekonomske temelje za budućnost nego što je imao Vučić kada je postao premijer. Kud ćete
veću stvar na koju treba da budete ponosni. I ja jesam, i radostan sam. I radostan sam zbog radnika smederevskih. Danas sam im gledao u oči po ko zna koji put i prvi put da nisam video zabrinutost kod smederevskih radnika. Prvi put da sam video da su bili iskreno srećni. Tamo imate ljudi različitih političkih opcija. Svi su rekli hvala Vučiću što si se borio zajedno sa nama. I hvala njima što su osjećali da se borimo i što su želeli da se izborimo i što smo uspeli. To je strašan i ogroman uspeh. To drugi ljudi ne znaju kakav je to uspeh za Srbiju. Ako oni budu krenuli ove godine da rade, ako budu slučajno napravili još nešto o čemu smo govorili, a mi sledeće godine možemo da idemo na plus 4. Mogu ja... I samo još jedno pitanje završavam. Za bonus moram da pitam. Pošto ja vodim računa o javnom novcu, jel te? I to mi je suština. Mene drugo ništa ne interesuje. Privatni novac, privatne pare, kogod, kako god. Da li je tačno da smo mi obavezni da platimo pod određenim uslovima HPK-u određenim... 10 miliona evra i da li ćemo mi to platiti? Ne, pod određenim uslovima jesmo da vidimo da li su oni ispunili sve obaveze i kako i na koji način. Pa ćemo to da vidimo. Ja se iskreno nadam da nećemo platiti pare jer je bila obećan profit u septembru, a nije ga bilo. Pa kako da bude profit kad je bila onakva cena čelika? Kako da bude profit kad je bila onakva cena čelika? Ali njihov izvoz januar i februar je manji nego prošle godine po starim rukovodstvom. Gospodin Ćulibrk, nije, evo, tako, nije tako... 37,7 miliona u ove godine, 48,9 miliona staro rukovodstvo prošle godine. Ja samo da vas pitam nešto... Malo li je 10 miliona razlike 11? Ali manje. Sad. Ako mogu ja samo nešto da vas pitam, što mislim da bi vas pitao svaki građanin Srbije, ne ulazeći sad u ekonomiju gde je Mića sigurno najveći ekspert. Ali pomenuli ste taj biznis plan. Zašto? Da li vi sad možete... Da nam predstavite šta je vaš biznis plan za Srbiju i da li možete svim građanima da kažete tačno kada će imati 500 evra platu i da li možete da preuzmete odgovornost za jednu takvu stvar, pošto sada pričate o svim projekcijima koje postoje. 500 evra plata će biti 2018. ili 2020. i ja ako to ne budem ispunio, neću biti predsednik vlade, pošto pominjete, jel da je ja to... Ja sam u jednom razgovoru rekao, ja prvo mislim da planovi i programi moraju da budu ozbiljniji, a ne da budu... Pa zar mislite da ovo nije najozbiljniji i da ne interesuje svakog građanina? Ne, to je pitanje koje interesuje svakog građanina, ali mislim da planovi i programi moraju da budu ozbiljniji, a ne projekcije želja nečijih kao što su neki drugi radili. Nagledao sam se programa u kojima povećat ćemo poljoprivredni budžet, povećat ćemo budžet za kulturu, povećat ćemo sve i to su prazne, besmislene priče kojih sam se naslušao u ovoj kampanji. Ali kad preuzimate svaku firmu ili... Ali nisam stigao ni jednu rečenicu, Veljko, da vam odgovorim. Pokušat ću, iznaću vam sad ceo plan i reći ću vam, doći ćemo i do tih 500 evra. Jer sam to pomenuo negde u odgovoru nekome u Narodnoj skupštini, baš vezano za 2018. godinu. Prvo, mi ćemo ove godine, ukoliko nam se nastavi, a na današnji dan, kao što Mića zna, mi nemamo deficit. 20. april, otprilike, pogrešio sam možda za dan ili dva, nije važno. 20. april, mi danas imamo suficit u budžetu od početka godine, 1,6 milijardi dinara. Platili smo 60 milijardi dinara od ukupno 139 milijardi koje treba za kamate da platimo ove godine. Dakle, ogroman deo kamata smo platili u prva četiri meseca. Ogroman deo kamata, gotovo 45%. Velike kamate. Zbog ranijih genijalnih kredita, kojih se Mića nije tako često sećao, od 7,5 i 8%. Čini mi se da sam ih ja znao. Ajde, Mića, što ste toliko lični? Čim vam pomenem nešto iz prošlosti, odmah skočite ko pčela. Zato što nije tačno. Dobro, ajde, nije tačno. Znaju ljudi koji su čitali Nini tada i danas. Tad sam radio ekonomistu. Dobro, Mića. Izvinjavam se. Evo, ja sam kriv. Dakle, suština je u sledećem. Mi ćemo da razvijamo našu privredu, da reindustrializujemo našu zemlju, dovodit ćemo strane investitore, smanjivat ćemo deficit i dalje. To će značiti omogućavanje povećanja plata u javnom sektoru i penzija. I ove godine očekujem da ukoliko prođemo četvrtu i petu reviziju, da imamo tu priliku. Nisam hteo to pred izbore da radim, niti sam obećavao, jer se ne ponašam kao neki drugi, neću da kupujem bilo čiju volju. Rekao sam, o tome ćemo da razgovaram u drugom delu godine i to ćemo da uradimo. Što znači da će prosvetari i zdravstveni radnici neki da imaju za gotovo 10% više, a nekima kojima je bilo smanjeno, da im bude vraćeno. Da ćemo to da uradimo i sa policijom i sa vojskom. Šta ćemo da radimo sa javnom upravom, o tom potom, bit će određenog povećanja, ali ne u tom obimu. To će povećavati i potrošnju. Naš rast prošle godine i ove godine zasnovan je, to je najzdraviji rast, zasnovan je na investicijama i izvozu, a ne na potrošnju. Tek posle toga, kada krene povećavanje u javnom sektoru i penzija, plata,
onda ćemo imati povećanje potrošnje, to će da utiče na dodatni rast, kao što Mića zna, ali istovremeno imamo stalno povećanje plata u privatnom sektoru. Nama su plate generalno danas realno iste ili za nijansu manje nego krajem 2013. kada su bile realno najveće. Dakle, zato što su plate u privatnom sektoru se povećale i to je ono čime se hvalimo, to je ono što je najzdraviji deo. Ali to je kao to da kažete, Miću, ja taj klub... Kao da kažete... To je kao da kažete, preuzet ću taj klub ili tu firmu i dan ćemo sve od sebe. To se i očekuje od vas. Vi tražite od građana da vas zaposle. Zašto ne možete da im kažete kada će plate biti... Ja kažem da će biti veće i ja mislim da će biti realno, kao što sam rekao, 2018. plate ukupno u javnom i privatnom sektoru na nivou od 500 evra. Da ja to mislim, ja od toga ne odustajem. I to neće biti... A pri tome, taj rast, izvinjam se, Gordana, taj rast mora da bude, kako bi oni rekli, steady growth. Dakle, čvrst na dobrim temeljima rasta. Ne zato što sam rešio da povećam, pa nek ispašta sledeća vlada sa deficitom od 5 i 6%. Dakle, to mora da bude na zdravim ekonomskim nogama zasnovano i potpuno sam siguran da to možemo da uradimo. Uzgred, da vi znate, nama je 1,25% penzija više nego da smo povećali za još po 4% zdravstvu, prosveti, vojsci i policiji, zbog broja penzionera koji imamo. Ali sam ja baš želeo da penzionerima pokažemo da brinemo o njima, iako nekima nismo mogli da vratimo sve, a nekima smo za 60% dali da imaju veću penziju nego ikada. Jer imamo 1.748.000 penzionera. Naše penzije su redovne, stabilne, sigurne, u budućnosti će biti samo veće. Naše plate su redovne, nekasneni dan, stabilne, sigurne, u budućnosti će biti samo veće. Naše plate u privatnom sektoru, naš sam posebno ponosan, rastu, veće su i bit će samo veće u budućnosti jer nam ekonomija jača. Naš izvoz je sve veći. Naše investicije bez ozbiljne privatizacije, neki se hvale rezultatima, investicijama koje su imali, ali se hvale time što je Mišković prodao Delezu. Pa smo od toga, ajde neću da govorim, samo jedan mali porez imali u Srbiji, ništa više od toga, ali i na tome hvala. Mi nismo imali ni jednu veliku privatizaciju, imali smo 1.800.000.000, ali tako Mićo prošle godine, a jedna Bosna i Hercegovina, da mi Mića ne da da nešto kažem neistinito, jedna Bosna i Hercegovina koja, izvinite, nije 4,5 puta manja od Srbije, govorim zajedno o Republici Srpskoj i Muslimansko-Hrvatskoj federaciji, je imala 400.000.000 evra investicije. Dakle, ono što mene tu brine jeste pitanje političke stabilnosti u regionu, jer to što se neki raduju zbog onoga što se zbiva u Makedoniji, ja se ne radujem, jer ljudi ne razmišljaju o pojedinačnim zemljama, ljudi razmišljaju o celoj regiji. I ako neće da dođe u Makedoniju, neće u velikom obimu da dolaze ni u Srbiju, ni u sve druge okolne zemlje. Zato se nadam da ćemo tu političku stabilnost uspeti da sačuvamo i onda nećemo da imamo problema sa investicijama. Ide nam dobro, veoma dobro u prva 3-4 meseca. To su... Samo, pitam, samo da se vratim na početak emisije, ako je ovo prvo obećanje koje ste dali, koje je meni bilo dobro da čujem. Ja sam odgovarao, Veljko, na vaše pitanje, pošteno, li... iskreno, kako mislim, a mislim da rezultati pokazuju da je to moguće. Da li ste ja mislim ovo drugo da je moguće bilo... ovo sa 500 evra do te godine teško. Sa svim ovim? Ovo teško, drugo što je realno, zato što je ušteda u budžetu u prošloj godini ostvarena zahvaljujući uštedama na platama i penzijama. Ma nije tačno. 21 milijarda na platama, 28 na penzijama. Ma tačno je, ali to nije tačno da je to bila ušteda. Mi bismo sa tim imali mnogo veću uštedu da nismo vraćali stare dugove Srbija gasa. Ali ako vratimo plate i penzije na stari nivo automatski... Ali već smo vratili jedan deo. Mićo, već smo vratili 4% prosvetarima, 3% zdravstvenim radnicima, 3% socijalnim radnicima i ustanovama, 2% vojsci i policiji. I ne osjeća se, nemamo deficit. Slažem se, ali 368 evra je prosečna plata bilo u prošloj godini. Ma nije bila 368 evra, uzeli ste najgori mesec. Ne, prosek za godinu, verujte mi, iz Ministarstva financija podatak. Pa ja ne kreiram podatke. Ja ih samo tumačim. Da vratim na početak emisije, mislim da je ovo dobro. A to je rast od 50%. Za sve građane. Da biste došli do 500 evra. Počeli ste emisiju sa... Nije rast od 50%. A 368... Nije rast... Biću, ako mogu samo da pređem na drugo pitanje, da. Mislim da ste sada jasno rekli na početku emisije i u tom uvodu... Ne, 330, bilo bi 50%. Koji je Gordana iznjela. Nije ni 45, Miću, ali dobro.
Nažalost, bio sam dobar i u matematici. Da li možemo još jedno da dobijemo obećanje od vas koje će ići pre? Ja mislim da je taj početak bio dosta dobar koji si ti pomenula, ali mislim da zaista vi tražite većinsku podršku naroda na ovim izborima, a onda sami najavljujete da hoćete da uzimate neke veće koalicije i da podelite odgovornost. Mislim da je to licemerno i sa vaše strane, a posebno sa strane manjih stranaka koje tako ulaze, iako treba da vas puste. Dakle, u svakoj ozbiljnoj demokratiji Obama kad osvoji vlast treba i da odgovara za svoje postupke. Da li sam vas dobro razumeo da ćete ovog puta da tražite većinsku vlast i na osnovu ovog uvoda koji ste imali, da nećete praviti sa tim ljudima čija je jedina parola, kako vi kažete, mrzim Vučića, da nećete ipak praviti bilo kakve koalicije? Ja prvo ne mogu da prihvatim da je nešto tu licemerno zato što je potpuno iskreno i otvoreno. Ništa ne krijem. Ti ljudi prvo će da naprave vladu u roku od 3 minuta. Ako ste imali, mi pričamo o kampanju koju ste imali lakrdiju za lakrdijom, od lakrdije na pijaci Đeram, u kojoj su pokušali da falsifikuju šta se to stvarno dogodilo i na osnovu falsifikata svi su se u mržnji ujedinili u roku od 2 sata i pokazali šta zaista žele i šta zaista misle, do toga da su se svi ujedinili u ovim lakrdijama svakog dana na mitinzima gde je neko tobož gladan, onda sutradan vidite ne da nije gladan, nego da je bogatiji od većine nas. Ali šta da radite, to je valjda neki posao nekih Tuđmanovih propagandista i tako dalje. Ja govorim najiskrenije. Ja znam da će oni da se ujedine. I sa tim nemam problem. Ako imaju većinu, jedan glas više, oni će to da urade. A šta je naš slučaj? A ja hoću da se ujedinimo sa mnogim drugima, ali neću da zavisim od njih. I hoću da imamo jaku vladu, a ne slabu vladu. Hoću da imam vladu u kojoj neće da naređuje ni jedan ambasador, u kojoj niko neće moći da nas putava u našim razgovorima i sa Prištinom, u zaštiti Republike Srpske, u odbrani naših vitalnih nacionalnih i državnih interesa. Hoću da imamo snažnu vladu, a ne da imam partnera od kojeg mi zavisi većina i koji će u svakom trenutku da bude na nečijem povodcu, kojem će da kažu, e, sutra morate da prihvatite to u Briselu, preko sutra morate to u Moskvi da prihvatite, nakon sutra morate to u Vašingtonu prihvatite. S kim da pravite vladu kada kažete u Ninu Tadića izjednačite sa Ružićem i sa Šešeljem? Ne, onda ja nisam, kažete, ja sam govorio... Rekli ste da su isti. Čekajte, ja sam rekao isti u odnosu prema nama. Da, o tome sam govorio. Ja ni, prvo, svi su oni različiti, svi oni imaju... Ali koga ćete, samo bih vas to pitao, znači praktično danas već shvatamo iz vaših odgovora da ste dobro razumeli socijaliste i da nećete da pravite sa njima vladu. Nećete sa desničarima, ja nisam o tome ja sa sam demokratskom. Rekao, a samo ako mogu da vas pitam, znači praktično samo ostaje Čeda iz toga kada bismo vas čitali i samo ćete njega pozvati u novu vladu. Za Čanka ste rekli da vam je žao što je oslobođen tog procesa kao i za Stanka Subotića. Nisam sad razumeo. Vaše pitanje je hoću li da idem sa Čedom Jovanovićem. Pa samo vam je ono stalo. Samo vam je ono stalo. Dobro, to je rekao i Šešelj, a Šešelj isto rekao i da će da dobije 25 godina, a ja sam rekao da je to izmislio i ispostavilo se da sam ja govorio istinu. Ali koga ćete pozvati u vladu, stvarno? Ne možete demokrate, ne možete desničare. Pa da li možemo ili ne možemo i koga možemo ili ne možemo, to ćemo da vidimo posle izbora. Ali nema nikakve sumnje da ukoliko dobijemo poverenje naroda da ćemo mi da snosimo odgovornost. Ali ćemo želeti da imamo što širi front u napretku Srbije, u borbi za drugačiju i bolju Srbiju, a te izmišljotine uopšte neću ni da komentarišem, ni o Čedi, Tadiću, Pajtiću, o svima drugima. Prosto nisam, ja to nisam rekao. Rekli ste da je isti kao Šešelj i... Ma nemojte, molim vas, ja sam rekao da su isti u odnosu koji su pokazali. I ni u čemu im se kampanja ne razlikuje. Ni u čemu. Šešelju smeta Ikea, ne znam šta mu smeta Ikea, mrzi Ikeu iz nekog razloga. Otkud znam šta mu je problem sa Ikeom. Ovaj Pajtić mrzi, Pajtić, čekajte ljudi da vam odgovorim na jedno pitanje. Ovom drugom smeta Beograd na vodi, a video sam da se došetao do Beograda na vodi, nije se došetao nego dotero biciklove, kako bi koje moje majke u Bečeju rekli, dakle, doterali bicikle, čisti, uredni, tamo dok su oni držali vlast nisu mogli tenkovima da prođu, kakvim biciklima. I tenkovi ne bi mogli da uđu. Samo bi dal da ih ujede zmije ili pacov neki. A sad čisto Milina došao u nekoj žutoj majici, u istoj čistoj žutoj majici si vratio. Tako ćemo mi o njima da brinemo. Biće im sve lepo i u Beogradu na vodi i na mnogim drugim mestima. Ne moraju uopšte da se sekiraju. I moći će da voze bicikle do mile volje. Dakle, to je... Što se socijalista tiče, ja o tim ljudima ni jednu ružnu reč nikada nisam izgovorio. Slušao sam uvrede od Ružića,
Zamislite mene da se slikam sa nekim ko bi govorio Dačiću lopove, pa da joj se hvalim kako je dobar ili ne znam kakav. Govorio je Mrkonjić, govorili su, lupali nam, lupali nam. Čekajte, oni su im odgovarali, oni su im odgovarali, oni su im odgovarali. A ovi su govorili o meni i to najgorim uvredama. Kad ste čuli da smo negde na nekom našem mitingu, da se skandiralo protiv nekog od njih? Dačića, samo što na poligraf niste odveli da vam dokaže... Što da mi dokazuje lojalnost kad ja u njegovu lojalnost nisam verovao nikada, kao što ne verujem ni danas. I nikakav to problem nije bio i nisam to zbog lojalnosti radio. Ja sam to radio zbog budućnosti Srbije. To sam radio zbog budućnosti, to sam radio zbog toga što mislim da je bilo dobro za Srbiju da bude više političkih stranaka koje to rade, a ne zato što sam mislio da je neko korektan ili lojalan ili ne. Ali to mislite i dalje? Da li to mislim i dalje? Da, to mislim i dalje. Na isti način mislim. Dakle, da... Nikakve lojalnosti nije bilo. Uvek su... Zamislite ljude kojima pružite šansu, a ne morate da im pružite šansu. Date im da budu u vladi. Ne zbog sebe, ne zbog ličnih interesa. Ali budete korektni prema njima zbog interesa Srbije. A oni vam vrate time što urlaju Vučiću pederu i onda im to postane glavna pesma i glavni moto u kampanji. Uz tu pesmu uzmu pa lupaju naše prostorije u Jagodini. I ne znam nijagde. I ja i na to ćutim i kažem samo dobro sam vas razumeo. I večeras vam samo kažem. Dobro sam vam razumeo vašu poruku, dobro sam shvatio šta vam je cilj na ovim izborima. Sve sam razumeo i nikakav problem sa tim nemam. Zašto to mislim? Ne možete da me uplašite, ne postoji način na koji ćete da me uplašite gubitkom vlasti. U tome je razlike između mene i svih ostalih. Ova 16 godina vlada u Vojvodini, tresu mu se ruke i noge, hoće li da izgubi vlast ili neće. Ovaj drugi, šta će da mi bude sa ovim ili sa onim? A meni je to potpuno sve jedno. Čista mi je savest, radio sam pošteno, angažovali su ove lažne istraživače da mi propituju oca i majku šta su zaradili pre 30 i 40 godina i videli su da od kad sam na vlast imam samo manje, a ne više. Zato što oni polaze od sebe, ne mogu da shvate da je neko pošten. Radite šta hoćete, pošteno sam radio, pošteno ću da radim, vredno ću da radim i borit ću se za budućnost Srbije. I borit ću se za budućnost i vas, svih takvih, i neke od vas ću da uzmem i u neku buduću vladu, zato što mislim da je to dobro za Srbiju, bez obzira što znam da na vas nikada u ljudskom ili nekom drugom smislu ne mogu na ozbiljan način da računam. Ja mislim da je to pošteno. Nego što nastavite. Da pitate, ipak ja bih dala prednost građanima. Samo Srbije. Jedno pitanje, pošto je da zaokružimo ovaj. Napred. Da li stvarno verujete da recimo moguća vlada u kojoj bi sedeli Šešelj, Dačić, Borko Stefanović, Tadić, Čeda, svi oni zajedno nagomili, pa taman i da imaju 126 poslanika? Da, verujem. U jednom stvarno? Danu. Da, apsolutno verujem. U jednom danu bi se dogovorili. U čemu su se razlikovali u ovoj kampanji? U kojoj ideji? Ali rekli ste da su toliko različiti međusobno. Tačno je, a ja vas pitam, objedinjeni su i ujedinjeni u mržnji. Napravili bi to, rekli bi, sad imamo 6 meseci, ćemo da gubimo, napravimo posebno kao tehničku vladu, onda za 6 meseci novi izbori i tako dalje. Da, ubeđen sam u to. I ne bi im trebalo taman onoliko koliko su im je trebalo da naprave potpuno istovetna saopštenja posle one lekrdije koju su sami napravili na Đeram pijaci. Dakle, taman toliko bi im za to bilo potrebno. I u to sam apsolutno ubeđen. I u to verujem zato što ih dobro poznajem sve. I zato što znam da im je vlast preča od svega i da nikakvih principa nemaju. A koje principe su imali u kampanji? A koju politiku? A koju? Politiku mrzim Vučiću. Pa ne znate ni vi ni Veljko zajedno da im sklopite dve reči koje su izgovorili. Dve reči ne znate da im sklopite. Ima ona jedan što ide pa se okrene prema kameri, pa uzme nalepnicu, pa precrta gospodara Vučića, mučeni Toma Vučić Perišić, nije ni znao da će da bude precrtavan u izbornoj kampanji, kao da je to moja ulica ili ne znam šta. Ima onaj drugi koji kaže, ne treba nam Teklas, onaj iz Dveri, ne znam kako mu ime. Mi otvorimo fabriku za 1200 ljudi. Divna jedna žena, Violeta Ivanović, mi kaže, majka troje dece, ja sam danas srećna predsedniče vlade, presrećna sam. Moje dece imaju budućnost, ostaće da žive u Vladičinom Hanu. Taj genije se pojavi sutradan ispred Teklasa i kaže, ej, ne trebaju nam strane kompanije, trebaju nam domaće. A za razliku od svih njih, ja znam svaku tu domaću fabriku u Vladičinom Hanu koju je njegov koalicioni partner uništio, zajedno sa ovim drugima. Sloga, FOPA, Deli 6, to su da vi, možda se neko od vas seća. Pa nešto je uništeno i 90. Hani Sokovi. Moram da priznam. Ne, ovo je najveći deo 2000-itih uništeno. Gotovo sve.
betonjerka, ciglana, ali sasvim sve jedno, da li je 90 ili 2000-ti. Sve razoreno i uništeno. Vi dovodite novi život u grad. Novi život dovodite u grad. Kaže, ne valja, ne treba. S takvima da sarađujem. Ja neću da sarađujem sa takvima. A ne pada mi na pamet da sarađujem sa takvima, da se sa njima prepirem kako i na koji način i kojom brzinom da unište našu zemlju. Što, da bi bio na vlasti? Ne treba mi vlast za to. I odmah vam kažem, neću da bežim od njih nigde. Biću u Srbiji uvek, biću ovde, nikada neću da se sklonim, zato što za razliku od njih, niko mi nikada nije novac donosio. Nemate ni jednog tajkuna kog možete da kažete da je Vučiću dao novac. Nema ga. Možete da crtate, da istražujete, ti stručnjak Andrew Sullivan što si naručio sve to, da mi ispituju oca i majku, protiv zakonito uzimaju matične brojeve, da gledaju sve šta su radili pre 30 i 40 godina i ćorak, kao i uvek. Postoje pošteni ljudi i takvi su većina u Srbiji i takvi hoće da imaju svoju normalnu narodnu vlast. I ja verujem u takvu Srbiju i verujem da će takva Srbija, Srbija budućnosti da pobedi. Evo, samo još Veljko. Da ne kaže Veljko da nije mogao da me rasturi. A da li u tome ima mesta za predsednika Tomislava Nikolića, o tome što ste pričali, i zašto on je učestvovao u kampanji Srpske napredne stranke i kako ste mu poruku uopšte poslali sa tim, pošto se protivio kandidaturi Vuka Jeremića, a vi ste i pored toga... Ja sam i pre toga razgovarao sa Tomislavom Nikolićem. Prvo sam razgovarao sa Tomom i Tome i ja smo se dogovarali oko toga. I dalje o tome neću ni reći. Pa da, on je javno bio protiv toga. I posle toga smo o tome razgovarali Tomislav i ja. I Toma i ja smo se posle toga dogovarali i razgovarali o svemu. Što se tiče učešća u kampanji, Tomislav Nikolić je predsednik svih građana. Siguran sam da on svim srcem... Već 2014. je više učestvovao u kampanji. On svim srcem, verujem, nije ni tada bio ni na našim mitinzima, skupovima, a verujem da će se i ovoga puta pojaviti i da pruži podršku našoj listi. Dakle, nemamo nikakvih problema, poštujem njegov rad, uvek se držao striktno i ustava i zakona, veoma su važne njegove posete, ajde, danas je istorijski važna poseta, ali ide u Iran, ide u Indoneziju, u mnoge zemalje u koje mi nismo uspeli da stignemo, a koje su nam od strahovito velikog značaja, Kazahstan, i ja veoma poštujem to sve. Od svih bilateralnih poseta koje sam ja uspeo da nađem, on je od svih zemalja Evropske unije bio samo u Austriji, i bio je jednom u Rimu, ali u poseti Vatikanu. Znači, ima 17 bilateralnih poseta, ako ne računamo one velike skupove. Znači, kako ja sam zato bio u svakoj zemlji Evropske unije i svakoj drugoj. Pa, što je put naše vlade. A, znači, predsednik države imao 17 bilateralnih poseta, od toga 3 Rusiji i 2 Belorusiji, sada pominjete neke... Ali to je dobro, to je veoma važno. To vidite da se odlično dopunjujemo, vidite da to dobro ide za Srbiju. Ali on je bio, kakvu poruku šaljete? On je bio protiv izbora, vi ste raspisali izbora. On je bio protiv Jeremića, vi podržite sada Jeremića. Ali sam se o tome sa njim dogovarao i o tome sam sa njim razgovarao. Jeste pričali o kosovskoj platformi koju je pisao godinu dana, a ja imam negde osjećaj da je gotovo niste ni ozbiljno razmatrao. Pričamo o svemu. Pričamo o svemu, o svim važnim, o svim značajnim državnim pitanjima. Dobro, nastavit ćemo razgovor, ali ajde da... Samo da vidim, Veljko, ja sam odgovorio na svako pitanje. Možda nisam dobro, ali ja sam odgovorio. Ne, ima vremena još, ima vremena, ali ajde prvo da čujemo. Meni je važno samo da Veljko ne može da kaže da nisam odgovorio. Pa ima vremena za Veljka i za kolegu Ćulibrika. Ali ajde da čujemo šta su građani iz Niša, Beograda, Zaječara zapravo hteli da vas pitaju i šta ih je zanimalo. Pa ja kao nezaposlen lekar žela bi da ga pitam šta bi uradio po tom pitanju da mladi lekari ne odlaze u inostranstvo, već da ostanu u našoj zemlji. Pa pitao bih ga da li Prijepoljci mogu da očekuju rekonstrukciju škola, rekonstrukciju sportskih ustanova ili je to više za sever i centralnu Srbiju. Premijera bih pitao da li će da stopira ugovor o SPP u 2017. godine o prodaji poljoprivrednog zemljišta strancima, a drugo, da li će da poljoprivredno zemljište zabrani za divlju gradnju koja se radi po zemlji Srbije. Pitala bih ga da li bi uskoro počelo pravosuđe da radi kako treba u pojedinim opštinama. Što nije pohapsio sve ministra od 91. na ovamo? Ministra treba da se uhapsio svi od 91. na ovamo. Da dokažu porijeklo imovine. Svi jedan, nema bitno koje je član stranke.
ja bih ga pozdravila pošto smo svi glasali za njega, za Vučića kad je bilo, bili smo tada braća i sestre, a onda treba malo da vodi račun u Leskovcu. Hvala puno i pozdravljam ga. Stalno se priča kako su neke sudije korumpirane i da vlast utiče na pravosuđe. Zanima me da li će se ikad govoriti o sudijama koje pošteno rade svoj posao i koje dugo godina rade, a još uvek recimo nisu rešile stambeno pitanje. Šta biste Sanga pitao? Pa kako je? Kako je sa zdravljem? Pa hteo bih samo da pitam kada ćemo mi sa državnim fakultetima da dobijemo posao. Ja bih ga pitao na koji će način on, a parolu koju je dao, da ujedini Srbe kad do sad u istoriji retko ko je uspeo da ih ujedini. Ja bih pitao premijera kada će i da li će ljude koji imaju kredite u švajcarskim francima da oslobodi dužničkog ropstva. Da li postoje mogućnost da Niš postane turističko mesto, pošto joj fali infrastruktura? Kad će da smanji broj poslanika u parlamentu? Ja bih pitao premijera, pošto sam penzioner, kada će da nam vrati penzije kolike su nam bile pre smanjenja. Da li bi u Nišu mogli da opet budu tramvaji da se smanji zagađenje? Pitala bi ga da li može da popravi stanje u zdravstvu u državi. Pitala bi premijera zašto njegovi ljudi ne rade isto u Nišu kao što se radi na nivou tamo Beograda. Pitam premijera Vučića da li je moguće da u što bržem vremenu se smanji korupcija, mito, nepotizam, familijarnost, prijateljstvo, rodbinski odnosi u svim poljima života. Prilikom zapošljavanja. Da, prilikom zapošljavanja i da se što manje krađe dešavaju. Ovo su građani iz Prijepolja, Beograda, Niša, koji su vam postavljali pitanje. Hoćete na sva ili na nekada odgovoriti? Pa, pokušat ću da odgovorim na sve ovo što sam zapisao. Sigurno da neću stići na svako ovime. Ispravite ili ponovite neko pitanje ako... Hoću. Sam smetnuo suma. Dakle, pretpostavljam da je... Da li je žena Nišlijka ili Beograđanka, nisam siguran, ali je očigledno reč o sudiji. Iz Beograda je. Najveći broj sudija, 99% sudija su pošteni, odgovorni ljudi. Uvek imate i mnogo priča, netačnih, izmišljotina, besmislenih o tome, ali za nas je važno da sudstvo bude nezavisno, da se politika ne meša u pravosuđe, da tužilaštvo bude samostalno i to su stvari na kojima ćemo morati da radimo u narednom periodu, ali je takođe važno da pravosuđe bude efikasnije, da nam ne stoje predmeti po 5, 10, a neki 20 godina. Ja verujem da takve sudije i takvi pošteni ljudi mogu da daju svoj doprinos. Što se tiče državnog fakulteta i posao, ne pravim razliku između državnog fakulteta i privatnog i odmah da bude jasno, završio sam državni pravni fakultet sa najvišim ocenama, ali država mora da napravi da privatni fakulteti budu jednakog, da omogući da se stvore uslovi, da nam privatni fakulteti budu jednakog ili još većeg i bolje kvaliteta nego državni. To, nažalost, do sada nije bio uvek slučaj. Verujem da će se u budućnosti to promeniti i da ćemo da imamo i neke ekskluzivne i veoma ozbiljne i priznate škole, kao što to postoji u velikim i značajnim zemljama, ne samo Evropske unije, već i u Južnoj Africi, Australiji, Sjedinjenim državama i tako dalje. Što se tiče dobijanja posla, mi smo zatekli stopu nezaposlenosti od 26%, danas je ta stopa 17,9%. Ozbiljno se borimo, žestoko radimo, neću biti zadovoljan ukoliko sve dok ne spustimo to na ispod 12-11%, što je prosečan nivo nezaposlenosti na nivou Evropske unije, ali da svi ljudi znaju da smo mi danas po tom pitanju mnogo bolji od Grčke i Španije, da se približavamo nekim drugim evropskim zemljama i ovaj dinamični rast o kojem sam govorio će da znači približavanje evropskom životnom standardu, taj dinamični rast će također da znači ozbiljno smanjenje nezaposlenosti u budućnosti. Što se tiče Niša kao turističkog mesta, neki su se nasmejali. Niš ima ozbiljan turistički potencijal, Niš se nalazi na pola puta između Beograda i Sofije, tačno pola puta, dakle nešto je malo bliže Sofiji. Kada budemo autoput završili,
Ja mislim da uskoro se završava i tunel. Nadam se da ću imati priliku da odem, ako ništa, kao običan građanin u junu kada se bude probijao u potpunosti tunel Bancarevo. To će da bude uz tunel Predejane i Manajle, naš najveći tunel. Da to probijemo, da završimo to u roku od godinu dana, taj autoput do bugarske granice. I taj deo, i deo stare planine, tamo Kalna, stara planina, Knjaževac, sve će nam olakšati autoput kada ga završimo. Mi ćemo ove godine da damo Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu kao vlada Srbije po 3 miliona evra za uređenje fasada u određenim delovima grada. U Beogradu je to Kosančić i Venac. Dali smo slobodu Vučeviću, dali smo slobodu, dakle, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu da oni biraju gde ćemo to da uradimo za isti novac, što će biti mnogo više fasada. Dakle, da mogu da uređuju pojedine delove grada od istorijskih stvari, imate od tvrđave, ćele, kule, mnogo toga da ponudite u Nišu. Mislim da u Niš treba prvo da ga reindustrializujemo, zato sam ponosan na Johnson Electric, ponosan sam na Aster koji će ići do 2000 zaposlenih ljudi. Još jednu veliku fabriku treba u Niš da dovedemo i onda će taj veliki pritisak nezaposlenih biti značajno manji za dve i za tri godine u samom Nišu. Što se tiče broja poslanika, radit ću na tome i moja ideja da to bude maksimalno 150 poslanika. Mi pred ulazak u Evropsku uniju svakako moramo da promenimo Ustav Republike Srbije. Svi su pričali šta je preambula, kako je preambula, ovo nema veze s preambulom, ovo ima veze sa tim da mi imamo moderniju i jeftiniju državu i bit će moja ideja. Sa tim sam izašao pre nekoliko godina i želim i nadam se da će svi ostali politički faktori u Srbiji, jer oko Ustava moramo da se dogovorimo, broj poslanika, ustavna kategorija, da će prihvatiti smanjenje poslanika. I to neće mnogo državi da uštedi, ali će to da bude signal i za sve druge. Da nemaju po stotinu odbornika, da smanjuju svoje troškove, da štede novac građana i tako dalje. U tom smislu je to za nas veoma važno. Što se tiče penzija, 60% ljudi ima nešto veće penzije, za malo veće penzije, 40%, ne, nešto manje, 37% ljudi ima nešto niže, neki imaju, posebno oni sa velikim penzijama od preko 50.000, njima je više uzeto, kakvi su i moji roditelji. Ali šta da radim? Vratit ćemo i bit će im veće u narednom periodu, a ne bi bile nikakve, to ljudi moraju da razumeju. Ne bi postojale penzije, bankrotirali bismo potpuno. To ljudi moraju da znaju. Javni dug nam je rastao geometrijskom progresijom, deficit je rastao geometrijskom progresijom, mi te obaveze nismo mogli da ispunjavamo. Ja sam zato posebno zahvalan penzionerima, jer su oni bili heroji, najveći heroji reformi koje smo proveli. Danas imamo čvrste temelje i sad nam ostaje da stavljamo ciglu po ciglu i da to napravimo kako treba. Što se zdravstva tiče, zdravstvo i školstvo, to je obrazovanje, još više. To je nešto gde ćemo morati najviše da menjamo i najviše sebe da menjamo u narednom periodu. I to nije ni jednostavno ni lako i tu će biti mnogo teških stvari. Ono što je za mene najlakše, to je da obezbedim novac u budžetu i da idemo da popravljamo bolnice, škole, domove zdravlja, ambulante. To ćemo da uradimo. 42 objekta sam do sada obišao. Želeo bih do kraja godine 1000 da obiđem. Da uđem u svako selo. Meni je svako selo podjednako važno kao i centar Beograda. Toliko sela nikada niko nije obišao od svih premijera. Ja sam u Krupnju ljudi bio 12 puta. U Koceljevi sam bio 5 ili 6 puta. U Obrenovcu sam bio 36 puta. Dakle, neću da govorim da postoje selo u koje nikada ni jedan, ne ministar, nego zamjenik ili pomoćnik od 45. nisu ušli u koje sam došao. Hoću svaku školu, hoću svaki WC da obiđem. Meni su rekli, Živković je rekao, ti si premijer za WC. Ja sam rekao, jesam, majstore. Ja sam premijer za WC, ali za čiste i uredne WC, a vi ste nam ostavili poljske WC i niste o tome ni brinuli. Dalje, pitali su ljudi za lokal. Da li ste primetili da sam se čuvao da se mešam u lokalne izbore? Jeste li primetili u ovoj kampanji? Čuvao sam se da hvalim ponekad i ljudi iz moje stranke. Ponekad sam ih hvalio tamo gde su to zasluživali. Dakle, veoma sam vodio računa o tome. Zato što neću da svako može na konto onoga što smo mi radili da dobije poverenje ljudi i da radi loše u budućnosti. Neka ljudi sami odluče ko je radio dobro, a ja mislim da će to ljudi da vide. Za mene je važno da ljudi znaju da je glas za SNS, za listu Srbija pobeđuje glas za budućnost, da znaju da će zemlja da ide u dobrom smeru, da znaju da će u tim gradovima biti pod strogom kontrolom,
A da li će svuda i na svakom mestu da bude sve uspešno? Ja to ne želim i ne mogu da garantujem. Ali će da ima strogu i ozbiljnu kontrolu, to garantujem. Takođe oko slogana, da ujedinite Srbe, pošto kroz istoriju da. To nikome nije uspevalo. Zatim... To je rekao čovek iz Niša, ako Jest. Se ne varam. Vidite, ja sam na tome insistirao u ovoj kampanji, zato što Srbi, građani Srbije moraju da budu ujedinjeni bez obzira na to koje veri i naciji pripadaju. Zato su mi bili besmisleni napadi na Slovakiju i na sve druge, zato što mu se ne sviđa nečija politička pripadnost. Insistirao sam na tome jer je važan širi konsenzus. Zato to nije licemerno, Veljko, jer će to da tražim i posle izbora širi konsenzus za put Srbije, za ono što je nama potrebno u budućnosti. Zašto sam ovo rekao? Zato što znam kako je to u Srbiji bilo. Što? Ajde da analiziramo od početka, od prvog srpskog ustanka, od 804. 1804. A jesu li svi bili za vožda Karađorđa? Pa nisu. Pa kako smo ga izglasali za vožda? Pa kako smo ga osuđivali kada je prvi put prebegao u Zemun preko Save? Pa govorili da je izdajnik, da je plaćenik austrijski. Pa je postao junak onog sekunda kada je ubijena pre toga, kada je takođe prebegao u Austriju. Opet smo govorili o njemu sve najgore. O Milošu. Koga je voleo? Bio je veliki junak. On je bio ne samo mudar, on je bio i veliki junak. On je i najveće pobjede u prvom srpskom ustanku ostvarivao. Pitajte ljude u Požeškom kraju kakav je to veliki junak bio. Pošto znaju svaku priču, svaka kuća zna svaku priču. Zaboravili smo to jer je on bio kumoubica. Nije nam bio dobar ni kada nam je obezbedio prvi ustav, ni kada nam je obezbedio hatišerife po kojima smo mogli da imamo mnogo više slobode i po kojima smo mogli da ne plaćamo poreze Turcima, već smo mogli poreze sebi da plaćamo. Onda smo došli pa smo Milošu rekli, ej Milošu, a šta se to promenilo ako mi opet moramo da plaćamo poreze? Šta nas briga da li je Turska ili Srpska država? Šta smo radili sa Ustavom braniteljima, osim što danas precrtavamo imena ulica? A šta smo radili sa Mihajlom? Pa ubili smo ga. Šta smo radili sa Milanom? Naterali ga, doduše i sin u tome učestvovao, da abdicira zato što nije bio dovoljno veliki rodoljub, nije bio dovoljno veliki patriota. Okretao se malo ka Austriji više nego što je trebalo. A onda smo doveli velikog rodoljuba koji nam je spasao 1896. reč je o kralju Aleksandru Obrenoviću. 1896. otišao na olimpijske igre u Atinu. Spasao nam je Hilandar. Zahvaljujući njemu imamo Hilandar u srpskim rukama, da vi znate, deco, on je pripadao već, Bugari su ga uzeli, Zograf uzeo ga je, on je došao, istresao kesu dukata i zato je Hilandar danas srpski manastir. Ubili smo ga 7 godina kasnije, malo nam je bilo 28 puta što smo ga proboli, nego smo morali ga bacimo preko terase, pa smo mu ženu proboli još 59 puta. A koji nam je Karađorđević posle toga bio dobar? Bio nam je dobar kralj Pera, zato što smo pričali jedinu priču koju se sećamo kroz istoriju, nosali smo ga preko Albanije. I to je sve što smo zapamtili. A koji nam je kralj bio dobar posle? Kralj Aleksandar Ujedinitelj. Sve najgore smo o njemu govorili. Ovako ili onako on je obezbedio da najveći deo Srba živi u jedinstvenoj državi. Pitanje je da li bi nam Georges Clemenceau i mnogi drugi u tom trenutku omogućili, jer su to prazne priče, nema dokaza da je rekao vi Srbi povucite granicu dokle hoćete, ostavite Hrvati i Slovenci i tako dalje. Ubijen je kralj Aleksandar, pa sad ću da vam objasnim. A onda smo imali jednog veoma sposobnog predsednika vlade kakav je bio Milan Stojadinović, od njega smo napravili Hitlerovog sledbenika. Čovjek je bio verovatno najsposobniji predsednik srpske vlade zato što smo takvi. Čovjek je bio poštovan u Nemačkoj, pozovu ga na sajam, izađu Mercedesovi modeli, Ribbentrop ga sačeka, drugi ga sačekaju i kažu, evo gospodine predsedniče vlade, ovo je poklon nemačke vlade za vas, Mercedes jedan. On kaže, ali ja ne mogu da prihvatam poklone po zakonima naše države. Oni mu kažu, pa dobro, onda košta jednu Reichsmarku. A veliki Milan Stojadinović kaže, dajte mi onda dva ta Mercedesa, ako je jedna Reichsmarka. Imali smo ljude koji su bili veoma uspešni, koje nismo uspeli da cenimo i uvijek smo ih cenili samo kad smo ih ubijali i kad su umrli. Imali smo Slobodana Jovanovića u izgnanstvu, pravničkog genija, tvorca teorije o rezonovanja. Majde, izdajnik, đubre stoka, uništite ga. Ponosan što sam podigao bistu zajedno sa Simom Avramovićem, Slobodanom Jovanovićem ispred pravnog fakulteta. Ne možete to da mi oduzmete. Titu nismo smeli ništa da kažemo, ali prvi sekund kad smo mogli, sve najgore smo o njemu govorili. Danas opet pričamo lepo.
Što da nismo lepo govorili o Miloševiću? Što da nismo lepo govorili o Koštunici? O Tadiću? Đinđića smo ubili. O kome smo to lepo govorili? A kad nam je to bilo dobro? U koje to vreme su Srbi govorili da im je bilo dobro? Kad su bili zadovoljni? A nisu nikada. Evo sad smo prošli 200 i nešto godina, 200 i nešto godina naše istorije, nikad nismo bili zadovoljni. I to je nešto što moramo kod sebe da promenimo. Ne zbog mene. To je nešto što moramo kod sebe da promenimo zbog budućnosti. Da poštujemo jedni druge. Da saslušamo jedni druge. Evo mislite da se ja slažem u svemu što Miće govori? Pa ne slažem se. Ali sam uvijek spreman da saslušam i da odgovorim. Kao i on što je spreman da sasluša i da odgovori ako se Ćuti ne slaže sa riba. Jeste, evo sve mi suzen iz leđa potekoše od tog ćutanja Miće. Dakle, suština je u tome. Neće taj posao da ide lako. I ja sam ponosan na naše razlike, jer to je dokaz demokratskog političkog delovanja. Ali moramo da se ujedinimo oko osnovnih ciljeva, da znamo kuda nam država ide, gde ide srpski brod. Zato tražimo to ujedinjenje. Super mi je što su se oni ujedinili oko Vučiću pederu, samo nastavite. A ja hoću da se ujedinimo oko puta Srbije, oko budućnosti Srbije, oko toga gde će Srbija da bude za nekoliko godina. I mislim da to ljudi dobro razumeju i mislim da to ljudi dobro vide. Srbija je na evropskom putu, Srbija će čuvati svoje prijateljstvo sa Rusijom, Kinom i sa svima drugima. Srbija će na tom putu da bude uspešna zemlja. Srbija će za godinu i dve da ima veći rast, veću stopu rasta nego najveći broj zemalja Evropske unije. To je uspešna zemlja, to je Srbija koja pristiže evropske zemlje, to je Srbija koja će da dobija evropski životni standard. Hoće li bude lako? Neće. Hoće li teče med i mleko? Neće. Da li će Srbi da budu zadovoljni? Neće. Ali će opet da znaju da nismo imali bolji izbor i da nam je to nema prečice, da nam je to i najbrži i najbolji put za bolju budućnost za naše građane. Kad ja progovorim, sad će zviždat, nema problema. Nisu Mićo nikada zviždali, to su pristojni ljudi. Ovi drugi zvižde. I ovi drugi uvrede izgovaraju. A ovo su pristojna deca. Nego sam ih ugnjavio s istorijom, pa su zadovoljni. Mićo, kreni ti, nego samo sam ostao, samo da to možda ostane u ovom nabranju, malo ste me zapanjili sa time kada ste izgovorili, pričali ste o reformatorima, mislio sam da ćete to završiti sa Đinđićem, a vi ste u taj koš stavili Slobodana Miloševića, gde pratimo danas da... Završio sam sa Đinđićem, govorio sam o svima, nisam pričao samo o reformatorima. Neki su bili reformatori, neki nisu bili reformatori. Nisam pričao ni o Garašaninu, nisam ulazio u to šta su radili ustavobranitelji. Da li je moguće da ste pomenuli Miloševića u tom društvu i šta mislite? Pomenuo sam Miloševića, Milošević je bio čovek koji upravljao ovom zemljom od 90. pobedom na prvim višestranačkim demokratskim izborima do 2000. godine, kada je svrgnut s vlasti. Dakle, uradio je to što vi optužujete da sada neki drugi žele da... Prvo, Milošević je bio... Teško mi je da o tome pričam. On je bio ozbiljan čovek, ozbiljan državnik sa izuzetnom harizmom. Milošević je po meni uradio dve stvari koje su u političkom smislu neoprostive. To je, ne možeš i ne smeš narod da izlažeš takvom riziku, ne smeš da ulaziš u sukobe i ratove bez cilja i bez jasne strategije, izašao si poražen iz toga. Druga stvar je, ja ne mogu da okrivim njega za to direktno i ne pada mi na pamet da se mešam u sudske odluke, ne mogu da podnesem i mislim da je veoma loše kada vam se dešavaju ubistva koje imaju političku pozadinu. To su stvari koje osuđujem, ali znate, ja ne mogu na najstrašniji način, ali ja ne mogu da kažem da taj čovjek nije vladao Srbijom, vladao je 10 godina uz podršku naroda. A zar to nije najmračniji deo srpske istorije? Kada je zemlja najviše propala, da li je to najmračniji deo srpske istorije ili ima i drugih delova mračnih? Dijela političke neistomišljenike. Sve to što se sad nabraja. A to sam Veljko i rekao. To sam Veljko i rekao. Ja sam i svoje greške umeo da prihvatim i da kažem šta je ovako ili onako, ali nikada neću da dozvolim i neko kaže da si učestvovao u zločinu ili ne znam čemu. Neko jeste.
Ali, pa slušajte... Pa treba da napravite najveću... Pa to sam i uradio, ne znam šta još očekujete od mene. Ne znam šta je još trebalo da kažem. Da je trebalo da kažem da mu je proces u Hagu bio divan i pošten? Nije. Je li trebalo da kažem da je on bio polupismeni kreten? Pa nije bio. Je li trebalo da kažem da... Ima najgore bio... rezultate u istoriji. Ima veoma loše rezultate, ali i neki drugi, i to je ono što sam želeo ljudima da kažem. To ljudi neki neće moći da razumeju. Tačno je, Veljko, gleda se semafor. Gleda se semafor. Može neka ekipa da igra kako hoćete, ako je 0-1 ili 0-3 na semaforu, loše je. Tačno je, mi smo izgubili to sa 0-3. I to je tačno. Iz tog ugla potpuno je jasno. A drugo je, kakve su njegove namere bile, za koje mislim da su bile bolje. Želeo je verovatno da sačuva i srpski narod na prostoru bivše Jugoslavije. Pretpostavljam da mu je to bila namera. Rezultat je svakako bio nedvosmisleno loš. I u srpskoj krajini za naš narod koji je živeo tamo, i u Lici, Baniji, Kordunu, Dalmaciji, na mnogim mestima, ono što jeste rezultat delimično i njegove politike, iako je srpski narod u vekovima živeo, to je Republika Srpska, to takođe mora da se prizna, ali ovaj deo koji jeste mračan, on ostaje. Ja mislim da sam rekao ono što mi se čini da svaki normalan čovjek u Srbiji zna i misli. Imali smo i nesposobnijih lidera, ali ovaj rezultat je bio vrlo, vrlo loš. Ja zato kažem, zato sa takvim stvarima nikada neću da se igram i zato ne želim da Srbija bude evropski gubavac, zato što na kraju vi morate da položite račune narodu. A mi večeras, pogledajte o čemu smo razgovarali prvih pola sata, o tome da li je to veliki ili je to malo manji od velikog uspeha, ovo što smo uradili sa Železarom, Johnson Electricom, Mitrosom, hoćemo li to moći sa bekom u Zrenjaninu ili nekim drugim bekom i tako dalje. Dakle, pričali smo o nekim veoma normalnim stvarima i zato sam zadovoljan i ponosan na to. Ali mi treba, ono što ja mislim, to je da sud o svemu tome treba da da istorija. Sud o svemu tome treba da da istorija. Ja sam rekao svoje mišljenje. Znam da ono što sam rekao izaziva strasti u Srbiji, da ovo što sam izgovorio nije bilo ostrašćeno ni na jednu ni na drugu stranu, te će se možda manje dopasti ljudima, ali to je ono što iskreno mislim. Ja sam se dugo ste rekli da je kriv zato što je izgubio ratove, a ne zato što ih je poveo i ne zato što, ako sam vas ja... Ej, Veljko, a to je zato što ste žele... Prvo, ja ne mislim da ih je on poveo i ne slažem se sa vama i sa hrvatskim ministrom. Ne slažem se ni ja. Pa vi ste sad rekli da mislite da ih je poveo. Ja ne mislim da je on bio krivac, pogotovo ne jedini krivac za povedene ratove. Ne slažem se oko mnogih drugih stvari, ali mislim da je svejedno bilo pogrešno da se ratuje i da je bilo 5% naše krivice. Da li to danas mislimo, nekad nisam, jeste, naknadna pamet mi je, danas mislim da sam pametniji, ali je on morao da bude tada pametniji jer je on vodio državu. Danas ja vodim vladu Srbije i pametniji sam i znam da tako nešto ne smem da uradim. I moja je odgovornost za budućnost Srbije i za budućnost ove dece i zato ne dam da se to desi. Zato ne dam da se prenese ni ovo iz Makedonije, zato ne dam da bude takozvani ukrajinski scenarij, zato ne dam da bude bilo kakvog sukoba. Vi pogledajte u ovoj kampanji, nemate ni jednu lakšu povredu. Ni jednu lakšu povredu, a kamoli tešku povredu. Nikad nam se to na takav način nije desilo. Imamo manje prijavljenih incidenata u ovoj kampanji nego u jednom danu što je bilo incidenata na Voždovcu na lokalnim izborima 2011. sa 6 teških telesnih povreda. Tada. Sada ništa. Pa Srbija napreduje. Srbija postaje normalna, pristojna i moderna zemlja, makoliko to nekome ne odgovaralo. Takvu Srbiju hoćemo, za takvu se Srbiju borimo. A da ja sad govorim da Miloševića obesim još jedan put, pošto je već to urađeno s njim, neću u tome da učestvujem, kao što neću da učestvujem ni u hvalospevima. Ja samo... Kad se pogleda iz mog ugla, takođe postoji taj ekonomski zločin, jer mi smo, kakva god bila vladavina, završili tih 10 godina Miloševićeve vladavine sa bruto domaćim proizvodom koji je bio 40% od onoga što je bilo 1989. do danas se to, mi nismo... To nije sporno. Dakle, to nije sporno, ali ne zaboravite još jednu stvar. Tačno je to, Miću. Samo ne zaboravite da je Milošević, makar na silu i uz mnogo uspešnije komunističke direktore, uspeo da sačuva supstancu naših kompanija. One koje su uspešne prodate su brzo, za dobar novac, veliki novac koji nije iskorišćen kako je trebalo. Sve je otišlo u potrošnju, a ne u nove investicije, kao što znate, posle 2000-te.
a sve drugo je opljačkano brutalnom pljačkaškom privatizacijom koja se dogodila tek posle 2000. godine. Ali pre toga su firme uništene, neke jesu, neke nisu. Ma Mitros vam je i 2003. bio dobra firma. I 2003. je bio dobra firma. Jesu neke, u pravu ste, neću da negiram. Ali većina nije. I 2003. je bio dobra firma, tek 2009. je otišao u stečaj, jer mu je sve opljačkano u tih 6 godina. Zahvaljujući dobrim radnicima, dobrim ljudima, bio je Dokmanović. Jedan divan čovjek kog sam sad upoznao. Da mu vidite sjaj u očima, zato što je Mitros ponovo otvoren. Čuvao to sa drugim radnicima od 2010. godine, da nešto ostane. I skoro da ništa nije ostalo. Borili se ljudi za svoju fabriku, za svoju firmu. Žive za svoju fabriku, za svoju firmu. A neko je to uništavao. Zato sam srećan što da, to danas polako, ali sigurno vraćamo, što dolaze neki novi, što se za to borimo, što to jeste drugačije. I opet zahvalan Mićo što je tačno, mi danas pričamo o tome. Pričamo o ekonomiji, pričamo o drugačijoj, boljoj i normalnijoj Srbiji. I pričamo... Jer me niko od vas, da oprostite večeras, nije pitao Veljko, zato što je visprem, pa sad će da mi traži začkuljicu u ovoj ili onoj reči, Milošević ili ne znam kome. Super, možda negde nešto i pogrešim, kao da je važno. Suština je u tome. Mi večeras nismo pričali o tome šta je Hrvatska rekla, šta je rekao ovaj, šta se zbiva u Makedoniji, ni o čemu, zato što svi znaju da je u Srbiji stabilno. Zato što svi znaju da je Srbija sidro stabilnosti i znaju da će to i da ostane. E toga se plašim da se ne promeni ukoliko ovi koji jesu za vraćanje u prošlost dobiju veće poverenje naroda. Ali ja se izvinjam, vi pominjete stalno to vraćanje, taj uslov rečeno, nemojte me pogrešno shvatiti, bojazan da se dođe do promene i da se sad svi oni ujedine protiv vas. Ali čini mi se, sami ste rekli u nekoliko navrata, mi ćemo do kraja ove godine, mi ćemo. Što znači da vi iskreno verujete da ćete vi pobediti? Da li se, ja se iskreno nadam da ćemo da dobijemo podršku naroda. A iskreno ću da čestitam našim političkim protivnicima ako oni pobede. Pa to je logično. Pa nećete valjda da mi oduzmete nadu da želim da verujem da će ljudi da glasaju za nas. Nadam se da će da glasaju za nas. Verujem da će da izaberu takvu budućnost. Radili smo predano, radili smo marljivo. Da li smo grešili? Pa jesmo. Ali je to bio zaista težak i naporan i mislim dobar rad. Mislim da o tome govore i MMF, i Svetska banka, i IBRD. Bolje nego ikada u prethodnih 15 godina, Mićo. I mnogo bolje nego u prethodnih 25 godina. A znate, Mićo, koliko su teški na dobroj reči. Znate koliko su teški na dobroj reči. Meni je naš prijatelj Viktor Orban pre 3 dana, 4 rekao, mislim da sam to Veljko i vama danas rekao, nisam siguran. Rekao mi je, ja kaže, ovo osjećam kao u Mađarskoj svojevremeno što sam znao kada dolaze najbolje godine za Mađarsku. On mi je rekao, uzet ćete mnogo investitora i iz Mađarske i od svuda. On mi je izgovorio i kazao, ja vidim narednih 4, 5, 6 godina kao najbolje godine za Srbiju. Ja se plašim da to izgovorim. A negde to osjećam i znam, pošto znam koliko su dobri temelji i čvrsti, čak i noseći zidovi, ostaje nam sad samo cigle da ređamo, da podižemo onda prvu i drugu ploču i tako dalje. Dakle, mislim da smo na dobrom putu i verujem u to. A za koga će ljudi da glasaju? Ja još jedan put ponavljam i ako mi dozvolite, pozivam sve ljude da glasaju. I za naše političke protivnike, jer svaki glas za bilo koga na izborima je jačanje srpske demokratije, je jačanje srpske pozicije u budućnosti, je osnaživanje našeg položaja u svetu. To pokazuje da postajemo normalnija, modernija i pristojnija zemlja. Zato pozivam sve ljude da izađu na izbore. Ja se ne plašim volje naroda. Ja priželjkujem volju naroda. Želim da je vidim u punom njenom sjaju. Želim da vidim što veći broj ljudi. Želim da vidim gužve na biralištima. Želim da vidim ljude koji hrle u budućnosti, koji žele budućnosti. Želim da vidim ljude koji jasno vide da nam je, da je Srbija na dobrom putu i da se ne drže one mešine, Meše Selimovića, rečenice, ako si nešto uspešniji, Srbin te mrzi, a ako nisi uspešan, onda te prezire, pa opet biram, bolje mi je da me mrzi nego da me prezire.
Dakle, da zajednički gledamo, da napravimo da nam ova zemlja bude dobra i uspešna. Dobro, ukoliko dobijete, evo, dozvolit ću vam, ukoliko dobijete taj Gordana novi mandat... Gordana nije pitala ništa od početka. Nisam, slušam ja njih, slušam i vas. Ukoliko dobijete taj novi mandat, zapravo imam još desetak minuta vremena, imat ćete vremena da postavite pitanje. Šta ćete reći građanima, evo večeras? Ne znam šta ću reći građanima, reći ću idemo dobrim putem i nastavit ćemo da radimo vredno i marljivo. Neću da obećavam kule i gradove ni tada. I mislim da ćemo da nastavimo da radimo vredno. I vidjet ćete, 7 dana posle toga, dan za danom ću da otvoram puteve i fabrike posle izbora. A neki kažu da to radite u kampanji. Nego šta, Mićo? Imam još 20 dana posle izbora, ne mogu da stignem koliko smo radili u prethodnom periodu. Ja sam tada htio da kažem da nama najbolje ide kad je vreme kampanje. Ne, Mićo. Dok kampanja traje, fabrika to hoćete. Ja sam, Mićo, za razliku od nekih drugih, radio svaki dan. Radio sam, Mićo, kad već o tome govorite, svaku subotu i nedelju. Samo što sam nekada... Kameni temeljci, subote i nedelju. Svaku subotu i nedelju sam radio od 27. aprila 2014. Mićo. Svaku subotu i nedelju. Nije baš normalno, nisam imao ni jedan ni zimski ni letni godišnji odmor. I ponosan na tu činjenicu. I svaku subotu i nedelju sam radio. Imate policajce u vladi, sve zabeleženo. Svaku. Samo da vam završim sad, pošto ste nešto rekli. Pre izbora, svakoga dana imao događaje. Da li sam bio sa ovim strancima, da li sam bio sa onima. Svi ovi rezultati su rezultati pojedinih važnih sastanaka koje smo obavljali. Sad je građevinska sezona, možete više da gradite. Gledajte me od ponedeljka dok ne predam dužnost nekom drugom premijeru ili dok ne nastavim. Gledajte samo da vidite kako će da se nižu događaji i kako će da se nastavi. Gledajte i uživajte, jer ćete da vidite koliko toga uspevamo da uradimo i kako Srbija dobro napreduje. I samo jedna, prošle nedelje kad smo pravili intervju za NIN, iznenadili ste me kad ste rekli da stanje u javnim preduzećima niste sredili zato što niste imali snage za to. Tako je. Hoćete sad imati snage i šta je garancija za to? Stanje u javnim preduzećima je prvo, kao što vi znate, Mićo, bolje, značajno bolje nego što je bilo. A još uvek lajako vaš. A još uvek nije dobro. E, to je najbolja definicija stanja u javnim preduzećima i tu sam saglasan s vama. Ali je bolje nego što je bilo. Samo što to ponekad, da se ne naljutite, preskočite. Ne preskočim cifre. A preskočite ponekad. Čekamo cifre za 2015. A puste cifre, preskočite vi to ponekad. To vam kaže MMF i Svetska banka. Dobro, Miću, ajde, ja preskačem. Dakle, ali je tačno da nije dovoljno dobro. Zato što nisam imao dovoljno političke snage. Kao što nisam imao dovoljno političke snage za privatizaciju klubova, ne mogu. Šta ćete? Koliko će to vas početi? A hoće da vam kažem još nešto zašto? Neću za to imati snage ni u naredne 2 godine, sasvim sigurno. A zašto? Za privatizaciju klubova. Za javna preduzeća ću da imam, a za privatizaciju klubova neću. Hoće da vam kažem zašto? Je zbog licemerja celog društva. Zato što se svi raduju i uživaju u tome kad čuju, kad urlaju Vučiću pederu, a neće niko drugi da bude peder u ovoj zemlji, izvinjavam se, ne mislim u tom smislu reči. Zato što im se za takve stvari i ne pravdam, iako slučajno to nisam. Dakle, jer ne mislim da su oni to želeli da kažu. Ali ako je rešenje za privatizaciju... Ma pustite, Mićo, ko će od vas zajedno sa mnom da izađete, vas dvojica, da izađete sa mnom, da dođemo na stadion kad meni viču i da stojite i da kažete nas dvojica podržavamo Vučića da se klubovi privatizuju, a vi tamo čutite. Ja podržavam, evo sad kažemo ovde. E, dobro, Mićo. I da se sredi stanje u javnim preduzeća. E, sad čekam. Neka kažu. A odmah prelazite na javna preduzeća, da ne bi bilo Mićo ono što je Vučić. I jedno i drugo. A, dobro, dobro. I jedno i drugo. Da, da. Ako možemo samo da, pošto imamo... A Veljko Mudro čuti, neće da njemu pevaju. Samo da nam ne pobije. Jedini sam ovde partizan. Ne brinite, meni svi pevaju i ovako i onako. To je popularno. Ako mogu jedno među pitanje samo, rekli ste da još jednu začkoljicu sam vam uhvatio od tih 90-ih pa nadalje. Pošto ste sad pomenuli ste Orbana koji vas je jedini podržao iz Evropske unije. Kako me bre jedini podržao? Javno vas je podržao u ovoj kampanji. Kako me javno podržao? Samo ako mogu vas pitam. Stalno govorite kako je Angela Merkel najveći prijatelj sa njim. Dakle, s druge strane, jel da Nemačka je bila glavna, kako je počeo taj rat koji ste pominjali 90-ih. S druge strane, imamo te izjave Borisa Tadića koji govori da je praktično pao s vlasti, jer nije pristao na njen zahtev da rasformira
Zajednicu srpskih opština. Da li je stvarno da reče to? Da rasformira zajednicu koja nije ni postojala i koja nije ni ovog trenutka nije uspostavljena. Na osnovu čega tvrdite da je najveći prijatelj i šta ako taj prijatelj sutra bude tražio da priznamo? Ja ne kažem da je najveći prijatelj, ja kažem da je prijatelj Srbije. Pa rekli ste da je najveći prijatelj Srbije. Ja kažem da je prijatelj Srbije i da je Srbiji pomagala u teškim trenucima kao što je bio moment kada je Hrvatska uvodila sankcije Srbiji. Drugo, u ovu zemlju su dolazili gospodin Krihbaum i mnogi drugi. Niste čuli, rekao bih, ni od kog ozbiljnog nikakvu primedbu. Došao je Orban i Sijarto, došli su, stigla mi je poruka što ćete vidjeti na završnom mitingu i generalnog sekretara IPP-a i mnogih drugih, dakle, ljudi iz Nemačke koji su dolazili. Ja nemam problem sa tim, ja ne tražim ničiju podršku. Mislim da će doći iz Rusije i iz Jedinstvene Rusije, mislim da će doći od mnogih. I šta s tim? Ja samo mislim, nisam razumeo šta je smisao. Da je Boris Tadić nije želeo da rasformira nešto što nije ni formirano. Boris Tadić nije želeo da rasformira, pa je zato ona bila protiv njega. Pa to je Angela Merkel je žena, Angela Merkel, šta je on iznao na tom sastanku? Svi su pričali o to, ne, ona je iznala taj zahtjev, on je rekao da to nema, koji zahtjev? Da se rasformira zajednica srpske štate. Šta da se rasformira kad to nije ni uspostavljeno nikad od dana današnja priča? Znate da je to bio zahtjev Nemačke. Nije formirana zajednica srpskih opština do današnjeg dana. Tek ćemo da je formiramo. Tek ćemo da je formiramo. I paralelne institucije na Kosovu i tako dalje i tako dalje. Znači, evo i danas ih imamo. Ne paralelne institucije, već imamo srpske organe vlasti. Tako su se zvali kao paralelne institucije. Pa šta je uradio kad i danas to imamo? Ja samo kažem da je dosta čudno da uopšte kroz celu istoriju Srbije kažete da je Nemačka naš najveći prijatelj. Ja mislim da je važno, ja kažem da je Nemačka danas naš prijatelj, da je važno da bude naš prijatelj. Da li ona ima teške zahteve za nas? Pa ima. Ima i neke neprihvatljive. Da, pa kao to nismo znali. Hoćete da idemo protiv Nemačke? Ja neću da idem protiv Nemačke. Ja neću da idem u sukob ni sa Amerikancima. Neću da idem u sukob sa Rusima. Neću da idem u sukob, suviše smo mali, ne zato što nisam hrabar. Ne zato što nisam hrabar. Hrabriji sam od mnogih koji se busaju prsa, ali bi tuđu decu da šalju. A ja sam spreman sam da idem i svima njima da pokažem ko je hrabriji od nas. Ali od nas. A ne moje dete da se za to bije. I ne vaše dete. I ne vaše dete. I ne vaše dete. Samo u tome razlika. E, ja mislim da nam je potrebna Nemačka. Hoćete vam kažem kakve bismo probleme imali da nam Nemačka nije pomogla kada su Hrvati uvodili sankcije nama. Nemačka je to rešila, jeste, mi smo se suprotstavili, tvrdo, čvrsto i jasno, ali nam je Nemačka pomogla. Ne zato što je na srpskoj strani, nego zato što smo bili u pravu. Zato što smo držali evropske principe, evropsku stranu. Ali samo kad pomenete Orbana, evo ako mogu, evo i da vas pohvalim javno na kraju emisije, da vam kažem da bio sam u Njujorku, pošto imamo saradnju sa New York Timesom, i oni su rekli kako bi želi da izdaju New York Times u Mađarskoj i u Poljskoj, ali kako ne mogu, pošto tamo nema slobode medija i da negde malo popričamo na kraju koliko imamo minuta, mislio sam da ćemo više pričati o tom. A onda, kada vi hvalite Orbana, ili znači, oni misle... A šta ga hvalim? Šta mi sad govorite? On, dobro, ja govorim da je Orban prijatelj Srbije, a nama su odnosi sa Mađarskog od užasnog značaja jer imamo 350.000 Mađara u ovoj zemlji. Jel, da li želite da nemamo mađarske investicije ili da imamo loše odnose s Mađarima? Po prvi put u istoriji nemamo ni jedan problem. Nećemo da imamo sukobe, imamo odlične odnose. To je moja politika i ponosan sam na tu politiku. Želim da vas pitam to drugo pitanje. Znači, izgleda, znači, kažem u toj priči o medijima koje se stalno pojavljuje, ali tako. Znači, evo kažem, New York Times kaže da postoji sloboda štampe u Srbiji. Ali sa druge strane, vas kada slušamo i kada slušamo kako pričate o slobodnim ili nezavisnim medijima, izgleda kao da vama ne odgovara. Znači, možda postoji strah od toga da u budućnosti neće postojati. Dakle, pričate vrlo negativno o televiziji N1, o nekim medijima koji nisu na vašoj strani. Uopšte nisam pomenuo televiziju N1. Ne danas, nego inače. Da li delite stav Tomasa Jeffersona, koga volite dosta citirate, da biste preživeli u zemlji... Da, apsolutno delim taj stav. ...koja nema vladu, ima slobodne medije. Apsolutno delim taj stav. Ma Veljko, pričate nešto što i sami znate da nije istina. Sami vi znate, lično vi... Ja sam vas pohvalio sad. I hvala na tome. Lično znate da govorite ono što nije istina i hvala na tome. A reći ću vam zašto. Prvo, ja sam jedini političar koji odgovaram na svako pitanje. Odgovaram vama dvojici za koje svi znaju da ste i politički drugačije orijentisani. I nikakav problem nema. Kako? Jeste li se nekada, Mićo, dobro, Mićo, ajde sad. Pa ne, ozbiljno, ali... Izvinjavam se, Mićo, jeste li se, Mićo, dobro, moj istomišljenik Mića Ćulibrk i moj istomišljenik... Ne, nismo istomišljenici. A niste istomišljenici. Pa sad, jel jeste ili niste? Ja nemam istomišljenika, ja imam svoje mišljenje. Ajde sad, Mićo. Dobro, Mićo.
samo nešto. Čovek ima pravo na svoju individualnost. Ajde, odgovorim na ovo. Okay. Vi kažete da večernje novosti nisu provladin medij. Vi stvarno to mislite? Da, stvarno to mislim. Da večernje novosti nisu provladin medij. Da, stvarno mislim da nisu provladin medij. Prvo, u večernjim novostima više intervjua su davali svi opozicioni lideri, oni koji su nedvosmisleno imali, bar u tom trenutku, značajno manju podršku. Kako onda vi doživljavate slobodu medija? Znači, to zato i kažem. Pa ja je doživljavam tako što sam je dozvolio i uživam u tome. Samo me pustite da vam odgovorim. Jedini sam koji vam odgovaram na svako pitanje. Jedini sam koji ne cenzurišem novinare na konferencijama za novinare. Ja ne napuštam konferencije za novinare kad dođe nezgodno pitanje. Ali nemojte da mi zabranjujete da im odgovorim. Ja mislim da je to odlično. Da je taj dijalog suština demokratije. Da ja vama smijem da kažem, a ne da me držite i da mi stavite brnicu na usta i da kažete ne smeš da mi odgovoriš, Vučiću. Vi meni smete, kažete šta hoćete. Ja vama smijem da kažem šta hoćete. Vama ne odgovara nezavisna televizija? Ma, odgovara mi. Odgovara mi nezavisna. Zašto je kritikuje? Koga? Pa N1, na primjer. Zašto volite da se slažete? Ma ja ne volim, ja volim da vam kažem da se ne slažem sa nekim njihovim stavom i to je meni super, to je moje demokratsko pravo. Kao, jel tako? Pa što mi to oduzimate? Jel njima neko zabranio da rade svoj posao? Jel ih neko sprečava? Jel im neko zabranio da uđu na neku konferenciju za novinare? Pa nije. Ja sam ponosan na to i odgovorim im svaki put vrlo strpljivo i trpeljivo. A nemoj da mi zabranite da iznesem svoje stavo vama. Šta hoćete? Da nemam pravo na mišljenje. Imam pravo na mišljenje, to je sloboda, to je demokratija. Vi pišete šta hoćete u vašem listu, u vašem časopisu. Super, jesam li vas nekad pozvao da kažem nemoj to ili to? Nisam nikad u životu, niti ću. E, to je sloboda, to je demokratija. Jesam li vas pozvao nemoj to ili to, Mićo? Nisam. Od ne znam koliko Nikola strana nije Nina. Zvao. Pa 90% strana je bilo samo protiv mene. I nikad nisam ništa napravio, niti vas pozvao, niti tražio nešto. Ništa mi ne treba. Pišite šta želite, šta hoćete. Ali sad odgovaraju takvi mediji ma time što kažete da je sve protiv vas ne odgovarao. Znači, ma odgovara mi, Veljko, zato ja uživam u tome. Ja najviše volim kad ste vi svi protiv, jer ja onda mogu da vam odgovaram svaki dan i da pokazujem kako su ideje budućnosti dobre. I zato vam hvala. Ali to je posao medija. Koji da kritikuju i da ukazuju šta ne valja, pa čak i kad je dobro, a može biti još bolje. Ja pa to Mićo, pa to i ja kažem. Pa ja to isto sve vreme. Zato vas ja toliko i poštujem. Pa ja zato to i radim. Ali pa odlično i ko vam radi da to radite. Tako je. Pa ko vam smeta? Niko. Pa niko, pa što se žalite? Ja se ne žalim, ja samo kažem. Dobro. E, dobro. Ja mislim da je to super. Imamo još vremena da pogledamo još drugi deo ankete građana ljudi iz Srbije. Znači. Pa se vraćamo na posljednji set pitanja kolege Ćulibrka i Veljka Lalića. Kada će da krene Kraljevo da nešto radi? Da se nešto radi u Kraljevu, da krene privreda, jer Kraljevo je mrtav grad, ne postoji, kao da ne postoji uopšte, ni na mapi ga nema. Premijer mora da ne ode, dovede i ove investitore koji će da otvore firme, da se ova omladina zaposle, da ne kradu, da ne idu, da žive od roditelja i od babe i od deda od penzije, šta drugo da vam kažem. Ja mu ne bi pitanje postavio, nego bi samo mu poželeo da nastavi ovakvim radom kao do sada i ja bi bio zadovoljan. Izmena zakona o penzijono-invalidskom osiguranju. Da li postoji mogućnost da se neka stavka izmeni koja se radi na uslovima za sticanje? Uslovima za sticanje. Da li mora oba uslova da se ispune? Može li jedan uslov? Pa to. Što bi ga pitala? To je to. Ja sam rekao šta misli o opštini Novoj Varoši. Šta misli, kakva je perspektiva, kak su njegovi planovi i namere da se nešto poboljša situacija za ovaj mlada pokolenja koja dolaze. Ja sam majka troje dece, želim da znam da li možu da ostvarim neku penziju. Kad će ovi u opštinama da počnu da prate ono što on radi? Da li je istina da će bruto nacionalni dohodak da skače onakvim tempom kao što vlast predviđa? Kad misli da pomogne fudbalskom klubu Crvena zvezda da uđe u Ligu šampiona? Kada planira isto da sredi malo puteve po Timočkoj krajini? Evo ja kao Zvečarac pitao bih premijera kako je moguće da se ni u jednom planu razvoja ne pominje istočna Srbija i Timočka krajina. I evo, na primjer, ono što mene najviše zanima, to je skijalište Babin Zub, kada će on doći i posetiti i videti kakav je pristup, odnosno ne pristup Staroj planini. Evo, pitao bih ga kada će da ukine PDV na opremu za decu.
da li će uopšte da se poboljša osobe sa invaliditetom uslovi za življenje osobe sa invaliditetom. Gospodinu premijeru bih postavio samo pitanje kada će da se postara da ukine ovo obavezno osiguranje, penzijno osiguranje za poljoprivrednike koje nam je nametnuto, a nismo mogućnosti da ga plaćamo. Da li će da poveća subvencije za poljoprivredu? Pitao bih ga od ovih obećanja, što je obećao, šta može da ispuni, da li može to sam da izdrži ili će ići u koaliciju ili moraju sve stranke da se ujedine da bi ova Srbija krenula pravilno prema Evropi, da bi ljudima bilo bolje, da bi životni standard skočio, da bi penzioneri imali veće penzije, radnici veće plate i normalno da se ova omladina zaposli. Zašto malo ne vodi računa o poljoprivredi, da pomogne seljacima, da se vrati omladina na selu, da se, jer mi, naša je zemlja jaka poljoprivredi, jaka zemlja, čista. To je jedino što bi mu ja rekao. Kada će da se uskladi život u ovoj Srbiji sa evropskim standardima, konačno. A ne da pričam o tome 20 godina, a Srbija to ne. Htela bih da ga pitam gdje smo to grešili u prošlosti i koja su nam ključne rješenja za budućnost. I još jedno pitanje, koji je najvredniji savjet koji je premijer dobio u svojoj karijeri, u svom životu? Eto, čuli ste šta su vam postavili pitanje? Da, ako sad nešto sam zapisivao, nešto mi je ostalo. Kada će Kraljevo ljude interesuje oko... Da mi neko oprosti ako neko pitanje smetnem suma i ne odgovorimo, dakle. Kada će se otvore nove firme u Kraljevu? Bio sam nedavno u Kraljevu i rekao sam ljudima, prvo idemo sa Leskovcem, Kruševcem i Kraljevom. Idemo, govorimo o velikim gradovima. Leskovac je 5. po veličini u Srbiji, Kruševac je 7. po veličini grad u Srbiji, Kraljevo je 10. po veličini grad u Srbiji. Zatim idemo na Zrenjanin koji je 8. grad po veličini u Srbiji, zatim idemo na Sombor koji je 17. grad po veličini, ali to su mesta u kojima gotovo da nije bilo velikih i ozbiljnih investicija u poslednjem periodu. Novi Sad je dobio sada Lir i Delfaj, to će se osetiti tek za godinu dana, to je oko 5.000 ljudi. Velika nemačka kompanija, već smo završili, ona će ići u Leskovac ili Kruševac za 4.000 zaposlenih, mislim da je ime Kromber Schubert. Dakle, 4.000 zaposlenih i onda nam ostaju ili Kruševac i Kraljevo ili Leskovac i Kraljevo. I to ćemo da uspemo da uradimo i borit ćemo se, kao što smo se borili za sve ove fabrike i uspećemo to da uradimo. Hvala za lepe želje. Bilo je još pitanja. Da, bilo je iz Nove Varoši, izvinite. Kakvi su planovi oko situacije za mlade? To je da radimo posao i da popravljamo svoje obrazovanje i da obezbeđujemo radna mesta, da obezbeđujemo mogućnost za radna mesta, ali da pre svega podstičemo preduzetnički duh. Nemojte kad ću da dobijem posao, nego imate li dobre uslove za osnivanje firme, za osnivanje kompanije, za dobar posao? Obezbedit ćemo start-upove dobre start-upove, najpovoljnije uslove ćemo da obezbedimo. I izdvojit ćemo mnogo para za to. Samo dajte da izlazimo sa idejama, da konačno razumemo da ne živimo više u socijalističkom samoupravljanju, već u tržišnom kapitalizmu. Samo to molim ljude. Neću da im se udvaram i dodvoravam i da kažem, ej, svi ćete da dobijete posao. To je nemoguće. Mi moramo da radimo na preduzetničkom duhu. Zato je reforma obrazovanja najteža i najvažnija reforma za nas u narednom periodu. I znam da to ljudi neće da razumeju. I znam da to niko ne želi da razume. A bez toga ne možemo da uspemo. I vratit ću se na kraju oko najvažnijih savjeta koje sam dobio u političkoj karijeri. Kada će majke s troje ili više dece dobiti? Pa nisam razumeo. Svako ima pravo na penziju u skladu sa zakonom. A ako neko misli da li možemo posebne uslove da pravimo za majke koje imaju više dece, ja mislim da je nama problem nešto drugo, pošto ćemo da počnemo da se bavimo pitanjem nataliteta vrlo ozbiljno, već krajem ove godine i svakako u 2017. i 2018. Nije to pitanje uvek životnih uslova. Najrazvijenije zemlje imaju mnogo veći problem čak nego što i mi imamo. To je pitanje i nekih drugih stvari. Nama je problem prvo i drugo dete mnogo veći nego treće dete. Verovali li ne? I to smo sad pravili analize, dakle. Mnogo muka imamo. Nikome ne možete da naređujete da želi da ima decu, ali moramo da se pozabavimo time i moramo da podstičemo rađanje prvog i drugog deteta pre svega. Mi imamo dosta onih koji kada imaju dvoje idu na treće dete. Ali imamo mnogo porodica bez dece, imamo
mnogo porodica sa jednim detetom i želimo da podstaknemo rađanje i prvog i drugog. Podsticaćemo finansijski, vrlo ozbiljnim financijama, dok ne nađemo neka dodatna, neka druga rešenja. Novi Sad, da li... Da li je istina, da. Novi Sad, da li je istina da će BDP da skače onakvim tempom? Ići će snažnijim tempom nego što ja govorim, jer nikada do sada nisam promašio i opet sam rekao manje. Ja sam rekao da će biti plus 0,5 ove godine kada je MMF rekao da će biti minus 1. Mi smo imali plus 0,77, dakle plus 0,8 ove godine. I bilo bi više da nismo imali sušu, nego nam je poljoprivreda, kukuruz nam je podbacio zbog suše, zato što ništa ne radimo po tom pitanju navodnjavanja. Obezbedili smo najbolje kredite, obezbedili smo sve, nudimo za kupovinu mašina, ali samo je pitanje subvencija. Biće, daćemo i veće subvencije, ali ljudi, uzmite naše pare za mašine, uzmite naše pare za irigaciju, melioraciju, daćemo vam džabe pare. Uzmite mašinu od 15.000 evra, evo vam od države 6.000 evra na poklon. Ne na kredit, na poklon, evo vam od 6.000 evra od države. Ali ajde da ulažemo u mehanizaciju, da ulažemo u bolju i veću proizvodnju u budućnost. Samo zato to radimo. Zato sam ja radostan zbog Mitrosa. Sklopili su 700 predugovora sa našim seljacima. Ne samo zbog fabrike Mitrosa u Mitrovici. 700 ugovora, predugovora sa našim seljacima, treba im 2.500 predugovora. Ne mogu da nađu dovoljno seljaka, imaju ih u Kuzminu, Lačarku, Martincima, ali nam treba još, trebaju nam iz cele Mačve. Trebaju nam od svuda. Kada mislim da pomognem Zvezdi i Zvezdi i Partizanu, država mnogo pomaže i preko svake mere, da budem iskren. Kada planiramo da sredimo puteve, mnogo ulažemo u izgradnju puteva, više smo izgradili nego ikada. Putevi, infrastruktura, oni dovode, to dovodi investitore. Neko je rekao da nisam govorio. Ja znam, ljudi, i gde vam je, mislim da je to opština Babušnica, ima jedna divna banja. Pozivam sve koji mogu da odu da vide, zove se Zvonačka banja, banja Zvonce. Veličanstvena priroda, to je teško naći tako nešto u Srbiji, na samoj bugarskoj granici. Niko ne može da dođe do tamo. Kako razvijemo turizam kad nismo puteve napravili? Kad napravimo ovaj autoput, onda idemo sa putem u tri trake. Od Pirota da idemo ka Knjaževcu, odnosno ka Staroj planini, ali moramo i odavde Zaječar, Minićevo, Knjaževac, Kalna, Stara planina takođe da uradimo i to moramo da napravimo i to će takođe da dovodi investitor. Uspeli smo u poljsku fabriku kablova da sačuvamo u Zaječaru, nedostaje još investitora i za Zaječar, i za Boljevac, i za Sokobanju, i za Knjaževac, za sve četiri opštine Timočkog okruga. Što se PDV-a, vraćamo PDV za opremu na decu, dakle, da li tu postoji neke tehničke problemi i tako dalje, to uvek može da se reši. Što se tiče osoba sa invaliditetom, mislim da ministarstvo gospodina Vulina nikada tako veliku pažnju tome nije posvećivalo kao danas. Mislim da se svuda grade i rade i rampe. Mislim da i po samom pitanju socijalnog statusa i položaja tih ljudi da radimo više nego ikada, ali uvek sam saglasan da možemo bolje i više. Rekao sam već, povećavat ćemo subvencije za poljoprivrede, ali ljudi, molim vas, dajte da vidimo da vi nešto uložite, da država vam pomogne, da uložimo svi zajedno i da ne gledamo u nebo, da nekad prizivamo do dole, a da nekad gledamo kako ćemo da puštamo vodu i iz kog kanala i na koje načine da zajednički očistimo. Mi ćemo da uložimo i više novca i vama da pomognemo. Samo se pozabavimo dugoročno, a ne samo kako ćemo da preživimo narednih mesec ili dva. I ja verujem u srpskog seljaka, ja verujem u srpskog poljoprivrednika, može da bude mnogo uspešniji. Iz Čačka, ono zanimljivo pitanje, gde smo grešili u prošlosti i koji je to... Mnogo smo grešaka napravili, ja sam kriv što nismo prodali Telekom. I vidite, sad govorim nešto što mrzi da čuje 99% ove dece ovde. A kamoli ljudi u Srbiji? Tu ne postoji niko ko misli kao ja. Ja sam kriv, još se jedem što to nisam prihvatio. A što niste prihvatio? Ponudu jedne te kompanije. Pa zato što je bilo nemoguće. Bila je takva atmosfera u društvu da bismo svi bili linčovani. I svi su lagali narod da je bolje da to ne privatizujemo. Svi. Izmišljali bajke o ceni i o svemu drugom. A ja se izvinjam, kad je prethodna vlada pokušala da proda Telekom, čini mi se ista reakcija bila opozicija. Nije istina, ja sam tada, tačno je, delimično. I ja sam to priznao, Mićo, kao i za zakon o poljoprivredi, ako se sećate. Ali sam takođe i tada rekao da je bila bolja cena, trebalo je da je prodaju. Ali je tad bilo užasno nisko cenu. Naravno, samo je bilo pre... A sad smo, Mićo, imali cenu bolju za 200 miliona evra. 200 miliona evra smo bolju cenu imali. Gde mi je pamet bila? Gde mi je pamet bila? Šta to znači? Hoćemo li u dogledno vreme pokušati ponovo? Sad ćemo da dižemo Telekom.
da mu sačuvamo mesto na tržištu, pa da ga podižemo i da za nekoliko godina ponovo uđemo u taj proces. I ko je taj najvredniji savet koji ste dobili? Jedan nije savet, jedan je nešto što sam naučio čitajući ono što je govorio De Gaulle. Iako znam da će veliki patrioti odmah da mi drže predavanja, da je on poznat po tome što je dao Alžiru nezavisnost, a nije ga sačuvao u francuskim, mislim, trla babalan, kao i obično, pošto ne znam ništa drugo pametno da kažu. Dakle, on je rekao jednu stvar, važnije je izgrađivati zemlju, mnogo je važnije izgrađivati zemlju nego njome vladati. A to je inače čovjek koji je, kada je bio napadan sa svih strana, rekao kako da upravljate zemljom koja je tako različita i koja ima 300 vrsta sira. Možete da mislite koliko različitih ubeđenja ima. I u tom trenutku je pogrešio i to su mu Francuzi najviše zamerili, jer već tada su imali 628 priznatih vrsta sira. A on to naravno nije znao, mislio da je pretarao sa 300 vrsta sira. Ali ono što sam ja čuo, čuo sam o Šimona Peresa, velikog, legendarnog izraelskog predsednika, velikog lidera. To je strašna čast kada u ovim godinama dobijete priliku da sa njim razgovarate. Dugo, ja sam dva puta imao priliku sa njim dugo da razgovaram. Jedan put na plaži, nismo se kupali, sedeli u njegovom kabinetu Tel Aviva, jedan put u Jerusalimu. I to u Tel Avivu kad smo razgovarali, on mi je rekao, samo jedno zapamti, čovek mora da uči dok je živ. To što smo mi matori, mi moramo da učimo 2 ili 3 sata dnevno da bismo mogli da budemo uspešni, da bismo mogli da pratimo ove mlađe. Kao što ti mlađi moraju već od 12. godine da počnu da rade bar 2 sata. I on mi je rekao, što pre uvedeš u svojoj zemlji da deca 5 sati idu u školu da uče, a 2 sata da rade i da radnici rade 6 sati rade, a 2 sata da uče, tada ćeš moći da se takmičiš sa celim svetom, sa savremenim svetom. I tada sam ja počeo da jurim i Schneider Amana, potpredsednika Švajcarske, danas je predsednik Švajcarske konfederacije, i sve druge, GIC nemački, da nas uče kako da prelazimo na dualno vocational obrazovanje. To kod nas još dugo nećemo moći da provedemo u delo, ali šta god da primjenimo, napravili smo, što bi naš narod rekao, sevap i za državu i za ljude. To su za mene bili ključni savjeti. Mnogo sam učio od svih ljudi, od svakog naučim. Kad ste pomenuli Orbana, od njega sam naučio nešto o porezima. Kad ste pomenuli Fica, od njega sam naučio i primenio odmah u praksi vaučere za turiste, pre svega za naše penzionere. Dakle, najčuvenija rečenica je, za početak ćemo raditi franak. Dakle, ne možete raditi 700 stvari, nego morate se skoncentrišete na jedno. I ja pre svega sam se koncentrisao na to da podignemo našu ekonomiju, da radimo na tome, a polako ćemo, siguran sam, da sređujemo sve. Da li mi pomislite tako kad sve kažete? Veljko, poslednje pitanje. Kad to kažete da su mediji protiv vas, kada pričate... Nisam ja rekao da su svi mediji protiv. Neki jesu, nije tu sporno, što je tu problem? Da opozicija ima jedinu politiku da mrzi Vučića. Kada vam na stadionu... A zar nema? Kada vam na stadionu sve češće pogrdno viču. Da li vam dođe da kažete... A zar to nije tačno? Jeste. Da li vam onda dođe da kažete svega mi je dosta i da... I kada ste to poslednji put pomislili? Ne. Možda mi dođe u pojedinim trenucima da kažemo što mi ovo treba u životu, ali ja sam borac. Ja nikada nisam odustajao. Nikada nisam odustajao i nikada neću da odustanem. I borit ću se, toliko mi je čista savest, toliko se dobro osjećam, toliko sam srećan danas posle ovoga sa Železarom i posle Johnson Electrica i posle Mitrosa i posle svega, da kako da vam kažem, nemate problem sa tim. Žao mi je što neki ljudi ne žele da vide, neki ne vide i to je u redu, a neki ljudi ne žele da vide koliko se borite za zemlju. A ja da vam kažem, i zahvalan sam i vama, deco, zahvalan sam celom narodu što su nas ipak podržavali. Mene danas nije sramota, mogu veliko da vas pogledam u oči, jer ja nisam vladao sa 6%. Nisam krao narodu vreme vladajući sa 6%. Koliko planirate da vladate? Da li postoji ograničenost mandata kao svuda ili mislite da... Svakako ne još dugo. Ako mogu ja samo za kraj. Možete, ljudi, nego šta što se mene tiče, ne morate prekidati. Ja sam odmoran, mogu da odgovaram dokle hoćete. Dosta smo pričali o otvaranju novih radnih mesta. Ja ponovo moram da pokvarim malo raspoloženje. Nismo pričali o otkazima. Čini mi se da to je jedan posao strašan koji nas očekuje ovoj godini, koji neće moći da se izbjegne. Mislite na sve ono što neki drugi nisu hteli da urade, a morali su.
Nešto od toga radimo i radimo na veoma bezbolan način. Da, radili smo i radimo. Dogovarali smo se negde s ljudima, negde ne možete da se dogovorite s ljudima, tražite mogućnost za neki drugi posao i to ćemo da radimo. Zato što ćemo da imamo i čistu administraciju, uređenu administraciju, morat će naše firme da funkcionišu na najbolji mogući način i ja ne bežim od odgovornosti. Ali ću da se borim za svako radno mesto svakog od tih ljudi, a ne da kažem kao neki otpustite 100.000 ljudi, a s njima šta ću da radim, ne znam šta ću da radim. E zato hoću da se borim za svakog od tih, ljudi, za svakog čoveka. A da li ćemo to da uradimo? Da, mi imamo svoje obaveze i znamo šta nam je posao, da imamo zdravu i čistu i dobru državu. I samo jednu rečenicu, dakle, da ovo završim što nisam Veljku stigao. U zahvalnost vama na gostoprimstvu, vama dvojici na izvanrednom razgovoru. Nadam se da se niste naljutili ako sam ja bio oštar u nekom trenutku. Vi ste bili stvarno sjajni. Ja da vam postavim samo još jedno podpitanje. Zašto ste napravili tu distinkciju mi i vi? Ja mislim da ne postoji to od 90. godina. Vaša kampanja je da idemo ujedinjeni. Napravili ste to, rekli ste da smo mi će, ja nešto drugi. Ja sam rekao da mislim da vi razmišljate drugačije. Ja se time ponosim. Slažem se. Ja mislim da je to super. Ja mislim da je to demokratija, da je to snaga Srbije. Ali i ovde je kraj. Da ne, Veljko, nemamo više vremena. Ma, samo jednu rečenicu. Ali nemamo više vremena. Problem. Zaista nemamo više. Hvala vam što ste... Hvala vam.